samo onako u kadar mu bukvalno ulazim ja sa Miljušom. I kada je krenuo, samo po meni, ta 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 ta. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, čovek kojeg je Olimpija Milano htjela da zove i da šalje avion za svaku utakmicu ove sezone, zato što kad god je bio tamo, oni su pobeđivali. Vladimir Micov. Vlado, hvala što si došao, hvala ti mnogo. Hvala, bolje te našao. Da duša to na moju inicijativu, na moj predlog. Nije da je Armani htio, nego sam im ja predložio. Ali se ispostavilo da si imao dobru osnovu, zato što baš kad si ti bio, oni su pobeđivali, ili tako? Tako je, i u Beogradu i u Milanu. S obzirom na ime sezona, mogu slobodno da kažem za zaborav, odnosno na ulaganje, na ambicije, jer si izgubili i kup, i Evroligu nisu ušli u top 8, što je primaran cilj bio. Sad ostaje prvenstvo, opet i u domaće prvenstvo drugi. Tako da, eto, ja se jednostavno šalio sa njima i to je tamo negde izašao po novinama. Posle neki drugi košarkaški sajtovi preneli, onako, zanimljivo. Ove godine su pobedili u jednoj od, kako tako da kažem, utakmica u kojima je to bilo malo za očekivati, u večeri kad si ti bio specijalan gost i u večeri koja je bila tebi posvećena, baš je i reklamirana kao veče Vladimira Micova, je li tako? Yes. Pred Olympiakos. Tako je. Pa ovo Olimpijakos u ovom trenutku prvi na tabeli. Mislim, i sad je prvi na tabeli i tu ubedljiva pobeda od 20 razlike. Stvarno ono, dominacija. I generalno onda cijela ta neka slika, stvarno je bio potpuni doživlje. Pogotovo i rasprodata hala, ok, on se to predstavi kao moje večer. Generalno oni su još na početku sezone, pošto sam ja prošle godine igrao u budućnosti koja je igrala ovaj Eurocup. I onda nisam imao mogućnost da se sretnem sa njima, znači nisam igrao Euroligu, onda sam samo rekli izaberi bilo koju utakmicu, bilo koji datum koji tebi odgovara, dođi da ti napravimo neku vrstu oproštaja. Generalno sam gledao i sa porodicom, najviše to bude i opet neka zanimljiva utakmica, bude najviše peta, kako bi ja to i deca izvodio iz škole, da ne propuštio mnogo, da se poklope neke ovaj stvari, kockice i jednostavno, eto, izabrali smo Olympiakos, na kraju stvarno za njih kao ubedljiva pobeda. Opet za mene stvarno jedno nestvarno veče, nezaboravno, stvarno se potrudili, mislim na kraju kraja naravno i zasluženo. Ja sam proveo tamo prelepe 4 godine, ostavio traga, osvojio svašta nešto sa njima i stvarno generalno celokupna slika, ja sam stvarno bio oduševljen. Čak i ako ne pokazujem emocije, nisam pustio naravno suzu radosnicu, ali ovaj, stvarno su me pogodili. Naravno, to je priča za početak. Zahvalnost Merkur X tipu, najviše Gigatronu i Vernjanu, koji su najveća podrška ovom podcastu. A hteo sam da te pitam, baš to sam teo da te pitam, nisi čovek koji pokazuje emocije, ali imao si i govor, tada si se obratio publici. Šta si rekao? Jer ja to nisam mogao da čujem u prenosu. Pa jeste, iskreno i Olympiakos navijači su krenuli da zvižde. Posle su meni rekli da jednostavno oni nisu ni znali šta se dešava, to je da uopšte ni Olympiakos ni klupa. Tek na kraju kad su videli šta Barcokas im pokazivao da se smire, tek su onda. Posle iskreno čak neki grčki navijači su došli da se slikaju sa mnom i ono kao izvini, nismo ni znali šta se događa. Ma rekao lagano, tako sam ja sačekao par sekundi, samo se smire. Pa ništa, mislim ukratko, ne treba tamo ne znam ja koliko dugo da pričam, to je opet pred samo ono podbacivanje. Samo sam im se zahvalio, iskreno sam mislio kao što većina sportista govori za klub koji napuste, ovo mi je druga kuća, osjećao se kao kod kući i tako dalje. Ja stvarno to nisam lažirao, ja sam izjavio, ja stvarno imam tamo stan, moja porodica je zaljubljena u Milano, žena i dalje ima ambiciju, se mi vratimo, živimo tamo, tu se borim bukvalno svaki dan sa tim, jer ja sam stvarno želeo da se vratim u Beograd, damo šansu u Beogradu. I jednostavno to sam izjavio da stvarno Milano hoćem kao drugu kuću. Stvarno sam uvijek tamo dobrodošao i generalno to je to. Ništa preterano. Ti si čak u jednom trenutku pomišljao da postoji mogućnost da ostaneš u Milanu i možda i u klubu da radiš, ali ta želja da nastaviš da igraš je prevagnula pa si otišao u budućnost. Ispravi me. Jeste. Pa ovako, ja generalno ni sada ne vidim sebe da ostanem da radim u košarci. Jednostavno, trenerski recimo posao, pogotovo trener, to je posao pomoćnog trenera me nikako ne zanima. Nemam ambicije što tiče, znači, tog nekog trenerskog posla. Više sam sebe, ajde da kažem, ne mu kažem pronašao, ali sam video u smislu
neko kao generalnog menadžera, sportskog direktora, zavisi ko naravno kako gleda tu titulu u klubu, da budem neka spona između terena i ono gore predsednik ili kogod daje pare, da on bio političar, privrednik, šta god, neki jednostavno ambiciozni čovek, da budem ta neka spona i generalno, pošto Milano, ja i dalje tvrdim, najorganizovaniji klub u Evropi, ima najbolje uslove, jednostavno tamo skoro svaki, nije skoro, bukvalno svaki zaposlen ima svog asistenta, od generalnog menadžera, od team menadžera, od potrčka, od PR-a, od ovoga što vodi Instagram i tako dalje, neopisivo. Jednostavno, ja sam vidio tamo da probam da ostanem, jel tako se, naravno, žena mi pobedi u tom ratu da ostanem u Milanu. Napustio se Milano iz razloga gde smo imali u tom trenutku dosta ti nekih starih igrača, veterana, i meni isto istica ugovor. Bilo je nekako najprirodnije da ja odem. Iako se ja nisam pomirio sa tim iz više razloga, ali opet ja gledam to kao neki surovi profesionalizam, bez emocija. Jednostavno, danas si dobra, sutra nisi, doviđenja. Po meni da isto naravno tako ne radi, ali nema veze. I završio sam u budućnosti. I jednostavno, nisam se pronašao to. S obzirom da se vratili u Beograd, po meni, bar u Beogradu, ta pozicija koja mene zanima je već zauzeta tu, opet, da nam lažem, drugi klube, tu su Partizan Zvezda, ima mega koja radi dobar posao, uglavnom sa talentima, sve je to već zatvoreno zaključeno, neki ostali klubovi jednostavno se nisu ni tražili tu poziciju, niti se iskreno kod nas ceni mnogo ta pozicija. I onda jednostavno ja sam vama već rekao, ok, to nije za mene. Naravno da nisam ja rekao zauvek ne. Ako se nekad u nekoj bliskoj budućnosti otvori ta pozicija, da bude meni stvarno interesantna, ali u ovom trenutku uopšte ne razmišljam o poziciji da ostanem u košarci, u nekoj funkciji. A savez? Ne. Ne. I imam neku mrlju što tiče košarkaškog saveza, jer ti moje reprezentativne karijere, bez ovo što sam osvojio sve sa mlađim kategorijama, ali malo mi je nelogično ja sad da se tamo pojavim u savezu da radim nešto. Mislim da je opet pozicija u savezu za nekoga koji je ostavio neki trag, ne naravno globalno u košarci, ja imam neku, ajde kažem, zavidnu karijeru, ali opet koji ima nekih uspeha sa reprezentacijom, po meni je to nekako prirodno da bude u savezu. Sad kad si pomenuo tu ulogu generalnog menadžera, jesi li... Ko je ta osoba u tim inostranim klubovima, koga si prepoznao da je to? Da je to ta osoba koja... I kada si shvatio vrednost toga? Pa ne bih govorio iskreno o osobi. Po meni shvatio sam u smislu, opet imam neki svoj karakter, neko svoje viđenje svega i svačega. Po meni, najviše u Milanu, iz razloga da sam ja promenio dve uprave, gde su bila dva Italijana pre toga na tim pozicijama, generalnog menadžera i predsjednika kluba. Jedan predsjednik je dolazi iz sveta mode, koji je vodio Armani kompaniju već 10 godina. U tom trenutku mi je rekao čak 25 menadžera širom sveta i preko 8000 zaposlenih. Pričamo o Armani kompaniji. Jednostavno, on je bio 10 godina predsjednik košarkaškog kluba. Ok, sigurno zna nešto, naučio i tako dalje, ali opet, kad povučem crtu, ne znaš toliko. Zato ti treba neki dobar generalni menadžer. Ja opet kažem, to je po meni spona između tebe gore koji želiš da se pitaš ili se pitaš nešto ili daješ pare i terena. Znači, generalni, na kraju dana ne treba ni ti sve da znaš. Ne treba ni svaki dan ti javljaju, desilo se ovo, desilo se ono. Zato postoje to, da kažem, niže neke pozicije. I pre dve godine, recimo, bilo dosta problema što tiče raznih stvari, ali opet niko nije reagovao. Generalno, mislim, na stranu, Italijani su mnogo... Imaju te neke svoje emocije, mnogo se smeškaju, sve ima onako ladovine i taj klub generalno sam po sebi u tom trenutku daje previše para, ulože previše para, fenomenalna facility, no facility, ulaganja nenormalna, a rezultata nije bilo nigde. Jednostavno se ne poklapa. I mene je sve to negde bolelo, ja sam došao pre toga iz države, iz kluba gde se osvaja, gde mora se osvajati, ima pritisak ako izgubiš ili nešto, onda te čak finansijski kazne ili ne znam ja neka druga vrste kazne, vamo sve može. Mi izgubimo, evo ti neki bonus. Mi izgubimo, evo ti bonus za katolički boj. Evo ti idi u Armani Shop, potroši nešto. Tako da meni je sve to negde opet smetalo na kraju dana. I onda sam rekao, čoveče, treba se nešto promeni. Ja sam to stvarno pokušavao nekim iskrenim savetima i razgovorima sa njima. Čisto da onako skrenem, da učem koliko dajete para, koliko ulažete, opet nema rezultata, mora se nešto promeni. I posle dolaska Mijatora Mesina se promenila i ta uprava.
došao je generalni menadžer koji je bio u Olimpijakosu 19 godina pre toga. Tako da sam ja tu iskreno video sve to, rekao, čovječe, kad završem karijeru, stvarno bi mogao se bavim time, ali ja sam ponekad bio kao i onaj Kalimero ove nepravde, svašta nešto je dešavalo, a opet vidim da ne mogu da utičem, naravno, kao igrač i kao pojedinac, ali opet ako si na toj poziciji, možda možeš. Tako da i naravno kroz karijeru, tako da kažem, opet se ne bi vezivo za jednog u smislu je on vodi savršenu klub, to je taj, ja želim da budem kao kopija njega, nego generalno kao ta pozicija, što sam objasnio, da bude neko između te gore upravi i terena. Samo još jedna stvar, znam da si to rekao i da si pričao o tome, ali kad si već malo prepomenuo Savez, i hteo bih da te pitam za ponude koje si imao iz Severne Makedonije i iz Crne Gore da igraš za reprezentaciju, ti to nisi prihvatio. Bilo je interesantno tvoje objašnjenje zašto to osjećaš tako i zašto to nisi uradio. Pa rođen sam u Beogradu. Beograđanin, Srbin. U tom trenutku sam igrao u Crnoj Gori. Igrao sam, znači, od moje 20. do 24. Moje druge godine se Crna Gora ocepila, izglasala referendum. Po meni, možda i neki logičan put, tad se borili da što više sportista, naravno, privuku, kao što smo se i mi očigledno borili da neke te koji vagaju potpišu da igraju za Srbiju. Taka je bila situacija. I naravno, sa ozirom sam igrao u Podgorici za budućnost, to je bila neka po meni nomad splet okolnosti, on se pokušao mene da potpišu. Naravno, ja nisam želeo, rekao sam naravno hvala. Naravno, ja se posle zezo, to se negde provlačilo, dajte mi stan u Budvi i tako dalje, ono gde se oni smejali, igraš za nas, ne zezaj. A za Severnu Makedoniju tada je bio selektor Joca Arsić, koji me je trenirao u mlađim kategorijama. I on mi isto zvao da igram za Makedoniju, to sam tek naravno odbio. Naravno, nemam nikakve veze sa Makedonijom, bilo mi to nelogično. Tako ljudi, ja sam Srbin iz Srbije, iz Beograda, ako ikad dođe u ovu situaciju, to je normalno da igram za Srbiju. Tako da to mi je bilo neki normalan rezon. Budućnost je zapravo, i da mi ne zamere i gledaoci, a i Geno mi je pričao, kaže, skačeš s teme na temu stalno, zato što mi padaju na pamet milion stvari. I onda, znaš, ne idem nekako hronološki, nego šta mi padne na pamet ili se uhvatim za nešto što si ti rekao. Ali budućnost je zapravo početak i, ne, sad teško zvuči kraj profesionalne karijere, ali te seniorske karijere, je li tako? Nekako si zatvorio krug. I lepa stvar da su ti dali priliku i na početku i da ste jedni drugima dali priliku i na kraju. Tako je. Prvo ja sve izjavio kad sam potpisao, bukvalno onaj gore možda želeo da zaokružim krug, kao što si rekao. Ja sam zapravo počeo sa 10 godina sam počeo treniram, sa 16 godina sam potpisao prvi profesionalni ugovor, sa 20 sam počeo, kažem, prava seniorska košarka zapravo u budućnosti. I završio sam tu karijeru. Ja sam rekao, kako sam završio u budućnosti, kad sam završio priču sa Milanom, tada je bilo, pošto sam tamo negde davno izjavljivo, posle utakmica generalno kad smo igli u Beogradu protiv Partizana i Zvezde Evroligu, ne krijem, naravno, Partizanovac sam. Ako si ikada poklope kockice, ja bih volio završen karijeru u Partizanu, ali opet želeo bih završen karijeru u smislu da stvarno pomognem, budem na terenu, ne da se razvlačim, da uzimam pare, da me prozivaju i tako dalje. I kako sam završio ugovor sa Milanom, odmah su novine krenule da pišu o tome, jedno veliko košarkaško ime, sa iskustvom, vamo tamo, slobodan igrač, Partizan, reaguj. I iskreno kažem, nije tu uopšte postalo kontakta, niko nije mene zvao, niti je pričano na tu temu. Ja sam imao neke druge opcije iz Evrolike, koje sam naravno čekao. Međutim, opet, to je već 36. godina, na 37. svi te gledaju kao veterani, iako ja nisam kroz karijeru bio povređen, nikad nisam imao neke teže povrede, ali opet, naravno, razumijem njihovo razmišljanje. I budućnost se zvala, prvi put sam istavio, još kaže, na stand-by, na čekanju, u smislu čekam još malo Evroligu, opet to je bilo rano leto. Ali kroz celu karijeru ja sam uvijek gledao da što ranije potpišem, da bi znao na čemu sam, da znam zbog čega i treniram, zbog čega se spremam, opet treba da razmišljam i o školi i upisu. I kada je opet zvala budućnost, ova Evroliga se nešto izjelovilo, nije se desilo kako sam ja želeo, zvala sam, prihvatio sam taj poziv i tako sam završio. Tako da sigurno, eto, poklopile se kockice da gde sam počeo i da završim. Da li je razlog što se nisi povređivao to što si se istezao posle svakog treninga? Pa moguće, ali opet mislim da je genetika.
sad ja da kažem, ja sam vodio računa i ulagao kao što LeBron, Ronaldo ulažu milione u ishranu, nutricionistu, način života, oporavak i tako dalje, ne. Ali sam, sigurno sam ja vodio neki zdrav način života, ali ako mi si jela, ne znam, pizza, ja ću podnijem pizza, ako mi si jela čokolada, ja ću podnijem čokoladu, bez problema. Tako da nisam u tom smislu bio striktan 100%, ali načelno vodili smo zdrav život, naravno i zbog žene i zbog djece, to meni je sasvim normalno. Ali ništa drugačije nisam radio. Pre recimo, to je bila moja druga godina, mislim sa Pjanidžanijem, ja sam imao fenomenalne brojke u Euroligi, fenomenalna statistika. I tu kao isto novinari, ti si čovječe star, već sam tada imao, šta si imao, 33, 34, igram fenomenalno i to igram standardno fenomenalno, znači nije to ono gore-dole. I intervju Šastira i ovo leto drugačije Šastira, rekao, ljudi, ja stvarno ništa nisam radio drugačije. Isti, bukvalno isti broj treninga svako leto uradim sa mojim individualnim treningom Aca Matovićem koji je sad u Partizanu, ali nekako svoje potrefi imam 9 košarkaških treninga, jedan dan znači košarka, drugi dan je teretana, jedan dan slobodno, bukvalno ništa. I šta si radio, šta si radio. Jedno letio, recimo, Điđi da tome bio, spremao se sa isto sa Acom Matovićem i sa Batom Zimonjićem. I vidim, ja smrš ovamo, tamo, igraš dobro, kao čoveče, šta više ti radiš, znaš kao igra sve bolje i bolje, kao sve stari i stari, kao daj mi recept. Ja stvarno, pošto već, ali kad javno zna da imam taj hotel za pse, pošto to stvarno bilo i po novinama i po sportskim. I ja tamo imam vikendice, tamo stvarno radim. Mene to je smiruje, ja obožavam da radim i da kopam i da čupam i da kosim i svašta nešto radim i tegnim silne tonaže i šljunka i zemlje. Stvarno uvek ima posla. Jer uvek nešto dodajem, sređujem, šminkam, nevjerovatno. I stvarno sam mnogo fizikalis i danas mnogo fizikalis. Ako ljudi možda to reku, kaki bre koš, teretana, dođete vi da nosite građanska kolica, lopata, pa ćemo da vidimo. Tako da, i bukvalno se to svima priječu. Điđi da tome svako krenuo prema Bati Zimoviću, čuješ ti, ja više tebe da plaćam, idem kod Vlade u hotel da fizikališem čoveče, da dižem kolice, lopata, neko tebe u teretanu. Tako da, to je moguće, sam samo nešto u tom smislu radio možda drugačije, ali opet ovako stvarno kad povučem crtu, nije da sam ja sad promenio način. Sećam se jedan košarkaš isto, ja sam čuo, ne znam, Aca Matović radio na tvom šutu, to rekao mi, ništa drugačije nismo radili. Ništa, niti on meni korigovao šut, podizao, spuštao, menio, izbačaj, ništa, tako da jednostavno tako se, a opet mislim da je možda genetika, ali činjenica i stjezanje, ja sam uvijek volio na kraju treninga se istignem. I uvijek se zna, kondicionalni trener je moj, 5 minuta, 10 minuta, da me dobro istigne, rastigne. Moguće je da je to. Mislim, verovatno ima deo udeo, ali verovatno. Da, i to je interesantno da je zapravo, na osnovu onoga što sam ja vidio kao laik, istezanje važnije posle nego pre utakmice, pre mečeva. Pa pre ti više zagrevanje. Da, da. Posle ti istezanje. A htio sam te pitan to za genetiku. Da li ti tata govorio, sine, da nije bilo mene, osim toga sa mnom si krenuo na basket, ja sam to preneo na tebe, kad sam ja išao na Adu, igrao basket sa svojima, tu si ti naučio video i to je... Ne, nije nikad naravno prebacio. Ali opet, sve sam ne samo sigurno zahvalno. Jer kažem, tako je počelo sve stvarno, sa 7 godina. Opet kažem, drugo je totalno drugačije vreme nego danas. Mnogo duže smo bili napolju, visali na terenima, na poljani, igli fudbal, košaku, šta god. Nije bilo telefona, igrica. Bukvalno to ono, roditelji zovu sa terase, dođi da ruče, dođi da večera, što je to. Bukvalno ceo dan napolju. I tako sam visio na košu 7 godina. Tata imao tu neku svoju ekipu sa posade, zim igali na difu, leti na Adi, to od 7 ujutru na Adi, da bi se zauzeo što bolji teren ispod drveta u hladu. Ja, naravno, kao 7 godina, naravno, niko neće te pustiti da igraš, ti si, ali ja čekam pauzu za vodu ili taj malo da matorci odmore, ja odem, šutem 2-3 puta i to je za mene uspeo dan. Tako sam vodio i sa 10 godina se prijavio u svojoj osnovnoj školi, KK Šampion se zvao, prvi klub i tako sam počeo trenirati. Interesantna stvar, jedan čovjek mi je prišao u Beču i on je vozač kamiona i vidio sam posle, sam malo gledao komentare kad si gostovao kod Jao Mileta,
isto je neki vozač kamiona se javio, kaže, oni slušaju podcaste, znaš, duge vožnje i tako, pozdrav za vozače kamiona na dugim vožnjama. Nije mi palo na pamet, ali zapravo je logično, jel da? Izvini, mala digresija. Ali, reci mi, kad si ti shvatio da bi nešto moglo tu da se desi, kad je to postalo nekako, kao, to je moj put, idem da budem košarkaš. Sećaš tog trenutka, momenta ili to? Ne, ali ja i dalje tvrdim, to je najgori period. Najgori period je iz prelaska i to, da kažem, ti nekih junior ili omladinac u prvi tim. Ja, tu ti niko ne garantuje. Ja to kažem čak svom sinu, poećite mrak. On kao, tata, šta to znači? Kogod je bio talent, kogod bio dobar u svojoj nekoj generaciji, to ništa, ali ama baš ništa ne znači će uspeti, ali vam u prvom timu te čekaju stari igrači, fizički jači, daleko iskusni, koji su prljavi, namazani i tako dalje. Tebe gledaju na jednog klinca koji naravno želiš se dokažeš. Znači, niko ti ne garantuje. Ti kao isto sa 16, 17, čak 18 godina, šta ti generalno znaš, ne znaš mnogo, znači nije u smislu, ja znam, ja ću da uspem, to ti ama baš niko ti. Talenat imaš, to je neosporno, da radiš, treba da radiš, ali opet ti niko ne garantuje. Ja znam samo kroz moju generaciju 85 koliko njih je propalo. Baš u pravom smislu propalo. Sećaš se nekoga? Kako ne, sećam se svih. Mi smo uzeli kadetsko evropsko prvenstvo 16 godina. I opet da gledam, da se vratim na tvoje pitanje. Ja sam kao ta pozicija neka trojka, posle kroz karijeru igrao četvorku. Ja sam bio uvek, da kažem, druga petorka. Ponekad sam bio prva petorka, a druga petorka. Ispred mene su bili, recimo, na mojoj poziciji Luka Bogdanović, koji je bio nenormalan talenat, bio čak Šljivančanin. Posle sam čak miksao malo sa 84. generacijom, pošto sam kao bio toliko dobar, ali opet kažem, ja sam uvijek bio, da kažem, u drugom planu, ali se znalo, u tom trenutku oni su mnogo talentovaniji, fizički su bili bolji od mene i oni se guraju, što je normalno, što je logično. Posle niko njih nije napravio, sem Luke Bogdanovića, nikakvu senjorsku karijeru da kažeš wow. Pa u čemu je tvoje? Ništa, jednostavno ja sam trenirao igro, što najgore opet po mene, iz jednog mladog igrača ja sam lutao. Znači, sa 16 godina potpišem prvi poslednji ugovor u B Petrolu. Tadašnja B liga, opet pričamo o nekadašnjoj, znači, košarkaškoj prvoj i drugoj ligi koja je nenormalno jača, bila nego sada što je i KLS. Ja sam igrao po jedno 25 minuta B ligu sa 16 godina i tu imao sam par stvarno dobrih utakmica. Ja, budala, slovo da kažem, stvarno budala, potpišem i pređem u to je, tada se nešto menjalo, upravo je bio neki problem u Beopetrolu, ja ono kao talenat klinja, već tu zovu, tada je bio Hemofarm, Partizan, Zvezda, ja iskreno nisam hteo, ali rekao, gde ću da menjam, tek sam nešto krenuo, bolje da uhvatim kontinuitet, međutim, toliko se nešto loše odvijelo sa Beopetrolom, koji je bio vrhunski klub za mlađe kategorije, i tada me Zvezda okrene. Tada je Trifa bio neki funkcionar, slagajuću te, Muta je bio trener. Ja potpišem i naravno bilo mi je, igram za juniore, što je prioritet, naravno igram svoje godište. Ako se skine za prvi tim, wow. Odjednom Trifa postaje trener, Muta odlazi iz kluba. Rekao, okej, ajde, ništa se ne menja, opet sam tu isto pregovarao, što kaže, pričao sa Trifom i odjednom uklon preko noći stiže Zmago Sagadin, stižu novi sponzori, pare, totalno druga filozofija, stižu mnogo, mnogo stariji, iskusni igrači i ja tu godinu dana propadam. Znači, bukvalno sam bio u pioniru iz one zavese, iza koša, na onom pomoćnom terenu. Znači, ako sam vidio onaj prvi teren, glavni teren, ne znam, tri puta za godinu dana. Pa kako si nosio s tim? I u ostalom, još jedna stvar. Kako reaguje igrač sa 16-17 godina dođe Zvezda ili Partizan? Šta ćeš ti da kažeš? Ne, hvala kao. Pa da, ali opet kam ja, evo sad recimo s ove strane, recimo da je moj sin veliki talent, to ja bih mu rekao ne, bolje ostaneš u manjem klubu da uhvatiš talent, kao kontinuitet. Jer kao prvo kod nas Partizan i Zvezda će uvek tražiti rezultat. Ja ne znam kada je zadnje vreme Partizan i Zvezda izbacili mladog igrača. To je logično tražiti. Kao što su par godina za redom pokušavali da krenu sezonu sa nekim mladim, neiskusnim trenerima, kogod oni imali talente i možda neko rezultat u manjim klubovima iza sebe, svi su dobijali otkaze posle 2-3 mjeseca. I svi kao pričaju projekat, ne znam projekat. Nema projekta, Partizan Zvezda, to nije projekat. Oni traže rezultat. Opet stoje armija navijača iza kluba, rezultat mora se napravi, mora se opravdaju ulaganje i to je to. Ja isto sigurno ne bih rekao, ok, idi sa Partizan Zvezda.
bolje igraš u nekom manjem klubu. Nije ona filozofija bolje budeš prvi u selu nego zadnji u gradu, ali opet bi onako razmišljao već kroz neko svoje iskustvo gdje ti je bolje da se razvijaš. Opet tu imaš i dosta, možda današnji problem je većina roditelja koji možda žele neke svoje neostvarene ambicije kroz svoju decu da guraju. Mislim da tu isto dosta talenata propada, jer dosta su roditelji krivi. Na drugu stranu sad to kao menadžeri, mladi, vamo tamo. Ali ja sam pogrešio opet, jer sam godinu dana izgubio u Crvenoj zvezdi. Onda sam prešao u OK Beograd gde su Zvezda uzela tad OK Beograd kao svoju filijalu. Luka Pejić je završao karijeru igračku u Zvezdi, prelazi za trener u OK Beograd i kao meni običan igrač. Tamo sam peti bek u rotaciji. Znači isto video sam po 5 minuta na svakoj drugoj, trećoj utakmici. Znači još jedna godina izgubljena. Prelazim u Lavove 0-63. U tadašnje vreme Karić, najbogatija porodica, kod nas drži klub, 7 plata su nam ostali dužni, ugase klub. Znači, već Joca Arsi, kad mi isto vodio, već oko nove godine klub se raspada. Ko je Iole valjao, on je našo klub, mi smo ostali naravno da igramo do kraja bez para, katastrofa situacija, klub se ugasio. Znači, bukvalno 3 godine izgubljene, a ti si kao mlad igrač gde bi trebao nešto da napraviš da bi ušao u neki prvi tim. I onda sam odradio vrhunske pripreme, stvarno vrhunske pripreme sa mladom reprezentacijom kod Luke Pavićevića. I tad sam imao ponudu, tam je budućnost zvala i bukvalno tad sam presukao, mislim, svako vreme da odem od kuće. Osamostalio se i bilo mi je fenomenalno. I bukvalno sam rastao i sa klubom i klub, ali tad je klub ono, dotakao bukvalno dno, pa sam onoliki godine igrao na Evrolige, gde smo igrali samo ovu domaću Srpsko-Crnogorsku ligu. I Radunjić je Dejan bio ta trener? Tako, on je isto. Znači, završi igračku karijeru, postoje trener, on i Gašo Pavić, sportski direktor. Ozbiljni igrači su bili. Yes. Ozbiljni igrači. E sad mi reci tu kad, na primer, počinješ da radiš sa njima, kakav je Dejan Radunjić bio na početku? Kako je on gledao? Da li, šta si naučio od njega? Mnogo težak. Težak, a? A mi smo super prijatelji, samo se čuvamo i viđamo, ali mnogo težak. U smislu, kao igrač je bio namazan, znao je sve cake i onda automatski zna da ćemo i mi to da radimo. On ti kao to ne dozvolja ako čoveče, ako si bio ti takav, znaš da i mi smo možda tak i neko, negde pokuša da uvačari, da ukradi to. To nam nije dozvoljao. Sećam se jedne pripreme u Kolašinu, bukvalno smo na 3 nedelje odšli. To je trening ujutru, sve ukupno 4,5 sata. Sat i po teretana, sat i po trčanje, sat i po tehnika, znači raspadanje. I uveče jedno 2-3 sata. Mislim, ok, kad si mlad, treba radiš. Kažem, opet, totalno drugo vreme nego sada. I mi smo izašli i trčali dole pored reke i više ne možemo, raspadamo se. I mi još nam dali onaj pusimetar. Ima neka šuma. Mi do pola, kroz šumu, čekamo u šumi vamo. Naravno, namazan znao i samo krenuo suprotnom pravcu na njegove ruke, na leđe šeta. Mi iz šume pravo na njega. Aj sad nazad, svi ste kaženi, sve ponovo i tako i onda sastanak sa upravom. Ali sve znao, sve te cake i fore male znao. Ali generalno dobro, po meni, kažem, 4 godine rada sa njim, on nov trener, mislim nov trener, prvi put trener, imali smo vrhunske rezultate. Svake godine smo čak i ostvarivali više nego što je bilo zacrtano. Da li si u igračkom smislu naučio nešto od njega? Mislim, jesi, ali šta je to, na primjer, što bi ti ostalo u pamćenju? Da li ima nešto što ti... Pa evo, recimo, sad skoro kad sam pričao s njim, kaže... Kad sam igrao, kaže, čovječe, ti se uvijek zadovoljiš, ne znam, naravno, 10 para u timici, ja dam, recimo, 18 poena. Kaže, ja te guram da daš i 20, i 21 nećeš. Kaže, ti se zadovoljiš, kao to, kaže, sad ću ovo, sad ću ono, ili, znaš, može ti da ga daš, ali ne, evo, daj ga ti. Tako da, ali mi smo stvarno puno smo radili i generalno napravio dobru atmosferu. I opet, ja sam njemu zahvalan i moj veliki udeo u mojoj karijeri, posle toga sam se, da kažem, lansirao u Evropu, napravio karijeru kako sam napravio. Tako da, ja sam njemu zahvalan i dan danas smo stvarno veliki prijatelji, čujemo se, viđemo se. Mislim, mnogo toga me naravno učio, ali opet, kažem, posle toliko godina lutanja, najvažnije za mladog igrača da uhvatiš kontinuitet. Mi smo tad imali stvarno mnogo mladih igrače, talenate i eto, opet se vratim onu staru priču, kad sam to bio kadet i junior, skoro niko nije napravio karijeru, a u tom trenutku su opet bili talentovaniji od mene. Bez obzira, eto, u tom trenutku imali smo dosta crnogorskih talentovanih igrača, bili smo zajednica, nebitno i dalje, to ne gledam tako, ali niko nije napravio senjorsku karijeru. A
Da li se sjećaš nekog posebnog imena za koje si očekivao da će baš da bude vrhunski? Pa nije sam ja, svi su Dašić. Dašić, Dašić. Kakav je, bio je pojava, ba ja sam... Pa jese, kako nema, telo nevjerovatno, da. Ramena, leđa, sve, znači ono, bukvalno 3-4% masti. Ali jednostavno način života, razmišljanje, gde mu košak uopšte nije bila u glavi i tako i završio. Znači, bukvalno Real Madrid i katastrofa. A reci mi jednu stvar, za to sam isto negde pročitao ili čuo, ti si bre, Vlado, sve nekako dobar sam sa ovim trenerom, dobar sam, evo, prijatelj sam sa Dejanom Radonjićem, prijatelj sam sa Trinkjerijem, sa Mesinom se čujem telefonom, pa kako to baš da si baš dobar sa svim trenerima, sa Atamanom, da, Atamana cenim, dobro, nisi sa svim, ali ajde, već... Pa ne znam, pa tako se jednostavno potrefilo. Mislim, generalno kažem opet, po meni je dobro i važno i za igrača da uhvati kontinuitet. Ja sam, znači, imao, opet, dobro kažem karijeru gdje sam uhvatio i par kluba gdje sam odradio po 3-4 godine i opet tu stekneš te neke dobre odnose, prijatelji i tako dalje. Naravno, ja mislim da i kroz karijeru ili dan danas me ne zove puno i nekih menadžera, čak NBA skauta, za neko mišljenje, za nekog igrača, ali opet svi se naravno danas raspituju za eventualna pojačanja i da li to oni onda negde cene moju iskrenost. Ja ne mogu kažem da si ti dobar ako stvarno loš, u bilo kom pogledu i smislu. Tako da možda i oni to negde ceni, da danas mene zovu za to neko mišljenje, što misliš, šta ovo, što ono, tako da može i zbog toga. Ali uvek sam bio iskren prema svima, tako da mislim, nemam razloga ni da lažem, nisam uvijek bio takva vrsta osobe da gledam neki veći razlog ili neku nešto više da izvučem, ja sada lažim li vamo tamo zbog tamo nekog višeg cilja, tako dalje. Uvijek sam bio iskren, znam da možda istina boli, a stvarno sam bio takav prema svima, sam govorio što kaže u bebu, u glavu, stvarno svima iskreno. Šta mislim, pa ko to vodi i odvede. I tad, i u to vreme kad si 18-19? Naravno kad sam bio mlađi, to je bio onda problem. Znaš, ko je ovaj mali i tako dalje, tu sam nalazio na problem. Kad si stari već ostvaren, ko ima neko iskustvo, neko ime za sebe, onda te drugačije gledaju. Sećaš se neke prve takve situacije? Pa ne, ali recimo kad sam spomenuo na početku emociju, imao sam problem sa Duškom Ivanovićem u KH Laboralu, gde on zove Miška menadžera, vidi ga, ne reaguje, ne mogu doprem to njega, jer rekao, ja kažem Miško čoče, recimo, pošto Duško nikakvu komunikaciju nimao ni sa kim, čovjek se obraća meni na španskom. Prvi dan bukvalno španskom, čoče, tebe ništa ne razumem, bre. Priča ti iz Podgorice, naš jezik, bre. I ali ja sam takav, ako si gledao mene, pošto si me potpisio, doveo, treba da znaš, ja ako dam koš s pola terena, ja neće se radujem, ako dam koš danjska, neće se radujem, ako izgubim, bit ću ja ono kao smoren, ali opet neću to toliko da pokazujem. Jednostavno sam takav. Treba da zna koga dovodi. Pa ne mogu, znaš, pa ne pokazuje reakcija, ne znam šta on hoće, šta ne, i takav sam. Tako da, u početku si nalazi na probleme, ali posebno, ko te zna da si takav, navikne. Prihvatite tako? Pa da. A kad si se upoznao sa Miškom? Miškom Režnatovićem, koji je verovatno u košarci ono što je Žorž Mendeš u fudbalu. Može li da se poredi? Pa može. Pa mislim da, znaš kakva situacija kod nas Srbi bila, Jugoslavi, kako god. Ja mislim da bukvalno ne postoji igrač, kad je bio mlad, da nije bio sa Novicom Čičićem i Zoranom Ivanovićem, sa njihom agencijom, uključujući mene. E onda kad dođe to neko vreme gde ti kao treba potpisaš seniorski ugovor, svi su živi njima davali otkaze. I među ostalog i jezička barijera, vjerojatno nisu delovali toliko ozbiljno, nisu imali te kontakte u Evropi. Neću da kažem sve tad, ne znam i ko je uopšte bio za odlazak u Ameriku. Jednostavno, ali stvarno, ja mislim da svi, bar ja koje znam, su bili u jednom trenutku s njima u tim mlađim kategorijama. Kada je došao period da potpisam neke zbiljne ugovore, svi su živi ih otpisivali, bukvalno, davali otkaze, ono ništa nisam mogli da uradi. Tako da ja sam naravno bio sa njima do moje 21. ili 2. godine. Tad sam prešao kod Miška. A kako je to poznanstvo krenulo? Pa logično, ako igraš dobro, sigurno ti znaš. Već te gledaju, prepoznate neki talenat, vide neku budućnost opet i to je veliki rizik, naravno. Koliko puta se ostvari i potrefiš, koliko ne. Ali opet mislim da procentualno Miško nije grešio mnogo puta. Tako da
sam naravno prihvatio njegov poziv, popisao za njega i opet kažem, napravio sam opet karijeru kako sam napravio. Ja uvek nisam kroz karijeru voleo i sad, kao je, završio sam se, hvalim šta sam osvojio, gde sam igrao i tako dalje, to nek sudi i ne govore drugi, ali ja sam imao uvek fenomenalno odnos sa njim, više nego da kaže taj poslovni. I da onda smo naravno u kontaktu, čujemo se, tako da... U čemu je njegov najveći kvalitet? Pa dobro, ima ona neka priča kako on ušao, generalno prvi moj bio Duda i koji će vam otvorio vrat. Ok, treba da počneš od nečega i nekako. Ali generalno ti kad sad pogledaš, ima oni košarkaški sajtovi, najviše igrača on ima u Evroligi. Ne uključujući Partizan, Zvezdu, ajde da kažeš kao domaći klub i pa ima većinski, pa on će da ti vadi prosek. Tako da li ja gledam da god sam igrao, stvarno to je strah i trepet, stvarno ono strahopoštovanje, zna se ko je on i on ide ponekad, kaže i bez obraznom smislu sa svojim stavom, nije to ono polako, pa može, pa ne može, pa da vidimo, nego samo je tipa moja, bukvalno ponašanje kao da je moja će biti zadnja i tako i bude. Tako da vratno je naravno i trebalo je vreme da on postane to što je postao, da izgradi, to je po meni sasvim bio neki normalan splet okolnosti. Jesi imao neki put sukob sa njim? Pa i u smislu sukob ne, ali znaš kako, ja sećam posle Cantua sam imao stvarno vrhunski ponuda, odlični ponuda i finansijski i štiče klubova, imena klubova, gde sam ja mogao da vagam. I to je, bukvalno 7 dana su dolazile ponude, ponudi on meni, ne znam, ponudio, rekao, ma neću. Ti si lut, ja rekao, neću, idemo dalje, tražimo dalje. Tako da u tom smislu, ja sam imao onda posle, su mi čak dolazi neki drugi trener i to kao, vidi ga, znaš, priča se, ti si ga, ne znam, odbio, ti si mu jedini pokazao, dvam, tom, jednostavno, takav sam, ne, neću na prvu ponudu, ok, ponekad moraš, ako nemaš klub i tako dalje, ali neću, dobro sam situacija, da vidimo šta će da se desi. Tako da imao sam sreću i što tiče toga. Jesi išao prilikom tih ponuda na osjećaj ili si razmišljao potpuno racionalno? Ne, potpuno racionalno. Ništa na osjećaj. Pa kada mi, ja sam izjavljivo, ja sam, znači, te godine, posle CSKA, me zvali Real Madrid. Mislim, normalno, u tom trenutku, znaš kako, napuštaš CSKA za koji, za taj klub, normalno je plasman na Final Four. Znači, ako se ne plasiraš, to je neuspeh. E, već, ako ne uspeš da osvojiš Evroligu, to je već onako. Ali plasman na Final Four, to je ono pod moranjem. I ako odležiš iz CSKA, ok, kao u tom trutku nisi dobra za njih, svi živite za ovu. U Rusiji mi se nije ostalo. Imao sam ta, svi smo za Lokomotiva i Unix i Himki. I ima ta priča za Krasnodar i Saleta Obradovića. Tako je. Ali on kaže, ne mogu tebe da lažem, neko, ja šefe znam koliko treba se putao do Krasnodara. Tako da, i zvao mi Real Madrid. U tom trenutku, sledeća to je sezona, znači, Madrid uzme organizaciju Final Foura, osvije Euroligu, ja naravno ne potpišem za Real Madrid, ali čisto iz racionalnog razmišljanja, znam koliko tamo igrača ima na poziciji, ima igrača na dvojci, na kjecu, ja znam da ja neću imati ulogu tu koju bi ja želeo da imam, ne bi imao toliko lopti i tako dalje, i ja naravno odlučim, ok, neću da idem u Real Madrid. Ali opet kažem, kad povučem crte, ja stvarno ni za čim ne želim. To šta bi bilo, kad bi bilo, možda eto da sam ja otišao, možda ne bi uzeo Euroligu, znaš, možda bi bio neki X faktor ludi, tako dalje, tako da... uvek sam gledao racionalno gde ću da se uklopim, gde ću da igram, koje su naravno ambicije kluba i na kraju naravno gledaš i zbog porodice opet, da bude i dobar grad, ima i konekcija avionima i tako dalje, da ne odem neku zabit, neku rupu i tako dalje. Nisam nikad jurio pare, iako sam imao bolje finansijske ponude, eto uključujući i Rusiju, jer naravno Rusiju uvek da kažem nude više, baš znaju da ideš negde daleko od svega, tako da nisam nikad jurio pare. Ali, kada pričaš tu o porodici, tu uključuješ i pse, je li tako? Oni su deo porodice, ali o tome ćemo kasnije. Tako je. Ali, prvo inostranstvo, Panionios, je li tako? Mislim, da ne računam Podgoricu, ja, ajde sad. Pa nije, ja ne računam Podgoricu kao inostranstvo. Jesi, završili smo, znači, Jadransku ligu kraje marta. Ti si tad igrač Partizana? Ne. Ja sam došao u Partizan moj drugi godine ugovora u Budu. Ja sam povisao 4 godine ugovor. Posle, to je za vreme druge godine, me Dule Vošić zvao na pozemicu za Superligu i play-off. To je trajalo neke 3 meseca. Postala kao neka priča da možda ostane, obećećenje, gde naravno tu niko nema para, plaća obećećenje, neka trampa igrača, ništa se to nije desilo.
i vratio se u budućnost, sam bio pod ugovorom. A moja zadnja četvrta godina, kako se završila Jadranska liga, isto to kraj marta, početkom aprila, oni su me pustili, Trifave, tad bio trener u Panioniusu. Tada i dalje poslovno pravilo igla s utimica za treće mesto. Prvo dva idu direktno u Euroligu. Pobednik, znači, za treće mesto, isto i dobija mesto u Euroligi. Izvali su me, došlo za, bukvalno je trajalo mesec dana. Ispali smo u četvrtfinalu 2-0 od Arisa. Tako da, eto, moja ekskurzija od mesec dana u Atini, prelepo je glifadije, trajalo samo mesec dana, ali lep period života. Da, ta glifada je dobra. Uf, prelepo. Prelep. Sve što ti treba su samo pare. Da imaš da uživaš. A čekaj, tad je bilo skupo Atina kao, ne znam? Pa jest. Jest. Ali dobro, opet kad, okej, ja sam živao i u Moskvi, gde je nenormalno skupo. Mislim, generalno svaki grad je skup. Ti opet možeš naravno da nađeš i da vodiš, uslovno rečeno, jefti način života, da vodiš računom stano gde ćeš da kupuješ. Naravno, može, ako hoćeš se bahatiš da kupuješ, da ješ po najskupim restoranima. Tako da, generalno, ja sam u početku ono pitao, čekaj bre, Moskva, bukvalno sećam, tad je bilo 1000 rubalja i bilo 25 eura. 1000 rubalja bukvalno odlazilo kao 200-300 dinara. Te kao nešto da ono tip, kao da častiš ovamo. To ne znamo. I onda bukvalno se pitaš, čekaj bre, čovječ, kako živi normalan narod od ne znam ja kolika ta bila prosečna plata. E, i onda posle saznaš, ok, imaju neki marketi posebni, imaju te karice da skupljaš poeni i tako dalje. Naravno, taj narod onda ne ide u restorane da jede, možda ode samo za neke događaje. Tako da, i glifada jeste opet, ima mesta gde je skupo, opet. Možeš ti doći na plaštu, ražiš svoj peškirić, sunčaš se, poneš ti svoju flašcu i opet će da uživaš. Tako da... A ti tamo jesi u Atini voleo da odeš na kafu posle treninga i to? Da. Ma prelepo, kažem. Ja sam živao mesec dana, znači po meni dalje to je jedan od najsavršenijih gradova u Evropi. Stvarno? Bukvalno ne može mi se zgadi. Znači, jako je dalje prljavo. Jako su sve fasade, lokali zatvoreni, puni grafita, išarano, većina nije ni završeno puteva, gužene. Po meni dalje Atina je jedan od najsavršenijih gradova. Doduše, opet, ja sam živeo kratak period u prelepom delu Atine, na obali mora, u najlepšem godišnjem dobu, znači to je april-maj. Znači, ono, proleće, opet možeš se kupaš, kafica, to je prelepo. A jesi tad se družio sa nekim od naših? Da li je neko bio tad naš? Tad je bio Zorovski kod mene u ekipi. Bili su, bio, sad kad Šakote odlazio, bio je Branko Cvetković. On je bio sa mnom, bio onaj Rajičević što je bio u Crnoj zvezdi, ona četvorka, tako je Miroslav. Što je glavom mogao da dotakne plafon. A, da. Posle sam vidio, on je imao ozbiljan problem sa kolenom i ovaj prijatelj Andreja Milutinović mu je pomogao i da, on je baš bio... Dosta, pa dobro, tad je bio, pa na treningu su bili Peković i Kecman, s njima sam se isto naravno družio, vamo je bio onaj Igor Milošić i Olimpijako, sam uvek ima naši, gde god odeš ima naši. Ako je to ta godina, tu je Željko isto deo... Pa tad su uzeli Euroligu. Da. Reci mi, Panathinaikos, Euroliga, Željko Obradović, Peković, Kecman, ima li nešto što može da se ispriča s tim u vezi? Pa ne znam, mislim, ja sam očeo jednu utakmicu, sam uspeo da odem u halu, da odgledam. Mislim, ne treba da govori ništa o Željku. Šta da kažem? Nabite najviše trofeja, to je to, rezultati stoji iza njega. Bilo što drugo reći, suvišno ne treba ni da dodajem, ni da oduzimam. A jednostavno, opet, Peković i Kecman su bili deo te istorije kluba, uzeti Euroligu, kažem. Opet, ja, znaš, ono, pitanje za mene kao bivši igrač, da li žalim? Jedno što kažem, mogu da žalim što sam igrao tri puta Final Four jer nisam osvojio Euroligu. To je jedini bukvalno žal. Ovo ostalo uvek stvarno kažem, ni za čim ne žalim. To šta sam mogao, da sam mogao da me ovaj pustio vamo. Kažem, mene to recimo pre odlaska u Panionius, Spahija je bio trener Valencije. A ja sam tamo isto negdje izjavljivo, što i danas je španska liga je najbolja u Evropi. Stvarno mi je ono kao bio sam kao klinicu da odem i mene Spahija zvao u Valenciji. To je bio, znači, bukvalno možda mesec dana pre odlaska u Panionius. Međutim, tad budućnost, ni nečasti su se borili za neku bolju poziciju. Kao ostaneš dve, tri utakmice, ne puštamo te. Šta ima se ljutim, to je to kako. I nisu je pustili. Sad to da sam ja oču u Valenciju, da sam ja možda igrao, pa ja možda rejava. Šta bi bilo, kad bi bilo. To te tvoj prijatelj Dejan Radinić nije pustio. Tako je.
prebacio si na to posle 1000 puta. Ono se smeje. Ali ja pa kažem, šta je bilo kad bi bilo, tako da ništa. A jesi tad shvatio da je to zapravo sve posao, da nisu emocije? Kad si shvatio to, kad si pa malo nisam, pomenio, znaš? Pa nisam, tad sam se naljutio, naravno se naljutio prvi par dana, naš, ono. Ljutiš se kao i svaki ima pravo se ljuti, a opet sam bio klinja, ali nisam shvatio. Tek posle, mislim, pitanje je individualno ko kad sazreva u tom smislu, znaš. Kao što mi je pitao, znaš, da li sam ja znao sa 16 u budu. Gde sam ja znao sa 16, 17 godina, on treniraš, ćutiš, roditelji te voze, znaš, na treningi, trpiš nenormalne nepravde, ali ti kao tamo negde misliš, bolji sam, nisam, ovoga gura tata, ovoga gura menadžer, ovoga gura ovo, što ovo, totalno druga priča. I opet ti kažem, gde sam ja mislio, znaš koliko imena pre mene koji su bili nenormalno veći talenti, ispred mene koji su se naravno gurali sa razlogom, ja nigdje. Onda kao, ja ću sad da guram, ja ću pokažem Ino. I na kraju, ok, ja sam napravio karijeru kako sam napravio, a bukvalno 95% igrači iz moje generacije, što kadetske, što juniorske, man, nije ni vidjelo seniorsku košaku. A šta je tvoj najveći kvalitet bio? Pa ja mogu da kažem i upornost možda, ok, svi smo imali mi talent donekli, jeste taj rad, ja sam radio, ne smatram da sam radio možda nešto duže i više i bolje od ostalih igrača, pogotovo što kad si tako, kao da kažem, mladi talent, opet oni te guraju kao da radiš više i tako dalje. Otko znam, možda neka upornost, možda tamo negde mene čekala ta sreća, ok, istrpi 2-3 godine nepravde, pa ćeš kroz 3 godine naš da vidiš ono svetlost na kraju tunela. Jer ja sam, stvarno sam se uvek žalio, rekao, ljudi, ja ne igram, ja ne putujem, ja ovo i ono, znaš. Eto, kada u Zvijezdi, recimo, to preko noći, mislim preko noći, za mene preko noći, dođe Zmago koji mi kaže, ono, ti nemaš talenta i tako dalje. Rekao ti je Zmago Sagadin? Pa, bukvalno, na. I onda, recimo, oni odu na Kranjsku Goru na pripreme, ja ne pođem, znači, pa povedi mene kao juniora, kao talenta koga si opet i potpisio i doveo, povedi me na te pripreme. Ili ja te na pripremu ne vodiš 10-12 igrača, nego vodiš skoro 20 igrača. Jer uvijek će doći neki povreda, opet tu imaš vremena za trening i tako dalje. Znači, povedi me bar da me vidiš, da nadgledaš moje, sve da mi kažeš, idi trči gore uz brdo, gore, dole 10 puta dok ne rikneš i to ti je to. Bar da vidiš. Pa mi reci post pripreme, ja slušam, ali ti bre pojme, nemaš emrš i zvezu. Ja ni ne pođem na pripremu. I tu kreću kola dole. Ja se naravno žalim, tražim sastanke i što si mu što dovodili. I tek na kraju posle ima onaj turnir, boga mi, godinama za redom je bio u Zadru, gde ovaj, kao zona turska firma, što je kupila i Marinu, i oni su to zaokružili priču, svake godine ima ozbiljan turnir evroligaški, i Zmago tad je vodio Zadar. Ja odlučio, rekao, ma ne bi ti se javio, sad nema šanse. Ali to, stvarno, nikad nisam takav. I ono, zagrevanje, polaganje na kraj kolone, i vidimo namovno ka meni, ovaj, bukvalno ono ciljno mi se javi, o, gdje si, baš mi je drago što si uspeo, rekao, dobro, hvala ti, ajde. Ako nisam zbog tebe uspeo, sigurno, ali ajde. Znaš, ali dobro, ali to je život. Znači, ima neko s kim se ne čuješ telefonom od trenera. On je bio specifičan. On je hteo, mislim, da je i da uradi nešto što, ili možda da ono nešto novo, jeste, pričalo se mnogo o načinu na koji se trenira kod njega, igraju utakmice. Yes. On je bio, privukao je značajnu medijsku pažnju. Pa pazi opet, to ono što se vraća na tu priču Partizan Zvezda. Odjedno su došle pare, uložene su pare, traži se rezultat. Niko neće da uloži, ok, klub dugo, x para. E, sad ću ja da uložim polako, idem i projekat, pravimo talente. Ne, ako uložim pare, hoću rezultat. Ili ja tamo nekom, moram opet da objasnim, ti si uložio toliko para, evo, rezultat, to je to, lupam, tad su osvojili kup, evo, osvojim kup, posle lupam, 6 godina. Tako da to je meno, imala je ta Zvezda, isto Luka Bodanović je tad, recimo, bio onaj Mašulović visoki, bio je Miljević, Stefano Smešćeto, koji posle toga, isto danas smo rastavili ugor Zvezda, on je završio karijeru. A bio nevjerojatno talent, 84. Tako da bilo je tu talenta, bio je Milko Bijelica, koji su ono, igrali, imali su neku ulogu u prvom timu i tako dalje, jednostavno oni su procenili Micove šta god, ti iza zavesi, to je to. Micov iza zavesi. Da, bukvalno. Bukvalno iza zavesi. I si tad počeo nosiš minđuš? Minđušu sam, nije ranije, probušio, znači uvo, prelaz ono 8. razred srednje škole, znači ma, to je 14. godina. Stvarno? I to čak mami i tad su me vodili, ja sam insistirao, ako ok, vodimo te mi. A onda posle par godina sam čak hteo još jednu kao na desnu, ma kak je, ženo Bože što sam mi dala na levo, ne, evo, KMC sad, tako da. A tad je ostalo. Znači, 14.
I Dule ti je zamerao zbog toga, Dule Vujašević. Pa dobro, ne voli tetovaže, ne voli ništa. Još ja, okej, okay, tad nisi imao tetovažu, tetovaže. I došao sam Injušom, kad sam popisao za Partizan, seli na one teniske terene kod Pionira. Nije mi on rekao direktno, ali to neka priča onako okolo, naokolo. Sećam se, spominjaš to, tenis, reket i oprema, sve. Bukvalno dođe da priča, ne sam Injušu. Ja kažem, okej, okay, poštujem, naravno. Skidaću, ali čisto ono, ako me vidite, zadesi, nemam naviku. Naravno, ja skidam za vreme treninga, nije ono da lepim. Ali ako me ovako vidite privatno, kao kažem, nemam naviku, nemoj se ljutite, važi, važi. I okej, nije bilo problema. I pošto sam ja igrao, znači, za budućnost Jadransku ligu, ja nisam imao pravo da igram za Partizan Jadransku ligu, tu završnicu. I sad će se mi u Železniku protiv FMP-a, ja gledam gore na tribinama, poluvreme, Partizan gubi i ono, siđemo u slačionicu, duđim s igračem i kako su u Železniku relativno male slačionice, ja stojim onako u ćošku i on tu kreće sve redom svim igračima, to je vređanje, vređanje, samo onako u kadar mu bukvalno ulazim ja sa Minjušom. Kad je krenuo, samo po meni, ta, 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 i ja bukvalno ono, čupaj uvo, bacaj Minjušu, znaš, a joj, situacija, znači, šta sam ti ja krivo. Jesi mu presirao? Pa jes, jes. I posle sledećeg godina vrati se u budućnost, bude onaj All-Star Jadranske lige u Ljubljani. I ono, kako kreće neka pauza, vamo, tamo, cirkus, sve za navijače. Ja tad već uradio prvu tetovažu i on se okrenje kreme vređa. Tad će ti od tata, rekao, Dule, nisi mi ni tata, nisi mi ni trener, rekao, brat, moje telo, moja odluka, šta ti je? I tu se okrenuo i skolirao. Pa mislim, realno. A šta imaš na tetovaži? Pa imam dosta. Mislim, kažem, najponosnije sam što sam vam uradio celu moju karijeru, ali sam uradio velike znamenitosti gradova, gde god sam igrao, falim još jedna Podgorica, čekam mog tatu majstora, jer je malo u nekoj minus fazi, pa sam sve to izmiksao. I iskreno, ne sam da naravno imenujem, ali imaju dva igrača, svetski poznata, koji su prekopili moju ideju. Ma stvarno? Jedan futbal, jedan košarka. Tako to, da ovaj, ali... To mora da su onda iz Milana. Mislim, iz grada. Ako su prekopirala tvoju ideju, vjerojatno su u tom gradu vidjeli. Pa, okej, okay, danas imaš društvene mreže, sve se vidi. Još ovaj moj... Oh. Ja ne društvene mreže, pa ne znam ko sve njega prati. Ali ovaj, tu sam napravio, kažem, i celu ovu nadlakticu i leđenje ovaj deo i plečku i sve. Celu karijeru, sve te neke znamenitosti, ali opet nisam gledao ono, lupam, ja sam bio u Milanu Duomo. Duomo mi je nekako naš, kao sve, ja imam neki veoma čudan spomenik koji nije nimalo, kaže, za pokazivanje. I to dole što piše. Tako da to je bila opet meni loša faza u Milanu, u smislu igram previše, pare, sve super, ali nema rezultati. Mene to toliko nervilo, kako ja sam bio kao Kalimera, kao ljudi, mora se nešto promeniti, kao vi mora napraviti neku vrstu pritiska. I onda ja naravno nisam se toliko lepo očio u Milanu, ja sad to želim Duomo, nego sam našao neki spomenik drugačiji ispred jednog suda. Tako da sam onda napravio tu neku priču vezanu za Milanu. Da li je to bila sezona kad ste bili pretposlednji u Euroligi? Tako. A hteo sam još jednu stvar. Kada si pričao o klubovima koje si birao, birao si i gradove isto, jel tako? Znači, Atina, Moskva, Istanbul, Milano. I Cantu sam bio 2,5 godine, ali Cantu... Ali Cantu si bio uživanje. Tako je. Pa što to, gradić od 35.000 stanovnika, fenomenalna pozicija. Pola sata od Milana, 10 minuta od Komo jezera, pola sata od Lugana i Švajcarske, prelepo. Znači, opet je to mirno, grad i ekipa sa nevratnim košarkaškim iskustvom, znači atmosfera je top, smiren onako život, hoćeš Milano, lupam, shopping, šednja, vam dam Komo jezero koje je prelepo, božanstvo, znači prešao ga uzduž i popreko koliko puta, Komo 10 minuta, Švajcarsko opet Lugano ti je tu, pozicija fenomenalna. Teo sam te pitam nešto za Cantu, tad ste sa Sienom, bili ste im izazivač, ali su oni baš bili ozbiljni. Mo to je bilo nepojmljivo da dobiješ Sijenu. Sa Pjanidžanima. Ja, može kafica, prije mi priča, Ako može, izvini. Ne, tad je 6 godina, za redom je Sijena bila prvak. I to je bilo, znači, nezamislivo da pobediš Sijenu. I mi sa Cantuom smo isto rasli iz godinu u godinu.
I igrali smo onda i finale kupa i finale prvenstva, pa smo tako i ušli u Euroligu. Sećam se, jedno smo i dobili u play-off. To je bilo wow, kući. Tad si radio sa svojim dobrim prijateljem, s kojim se čuje i dan danas, sa Trinkjerijem. Da. Sećam se kad me zvao da potpisujem za Cantu, on me je zvao, pritom nisam ni znao ni ko je, ni šta je, ni da priča naš jezik. Debeli, nemoj da jedeš ćevapčiće, nemoj da mi se ugulja dođeš vama sa stomačinom. Rekao, ko je bre to? Ja onda me posle matitirao, stalno sam mu donosio kajmak, meso me matitirao, čao, ne mogu meso ti donesem, kajmak mogu, zamrzneš pa imaš onu zip kesu koja čuva temperaturu, kajmak sam mu stvarno donosio često, voli kajmak. Ako gde sa pljeskicom meso ti donesem? Voli, znači, voli. Naslov, Trinki voli to. Kajmak. Jest, jest. I šta, tražio ti doneseš i meso iz Srbije? Da, ali gde je, pa pljeskavicu, kako ti donesem pljeskavicu? Ali kajmak jesam redan. A kaži mi, da li si savjetovao s tobom i pričao s tobom kad je trebalo dođi u Partizan, jesi ti ne. Zna? On je malo čudniji po tom, on ima svoj ego koje mu je porasto mogu u zadnje vreme. Tako da ne dozvoljava toliko u zadnje vreme da mu se neko to, ima svoje mišljenje i drži se njega. Uh-huh. A jesi primetio tada da će biti, stvari čak si rekao da si primetio da će biti ozbiljan trener? Pa jesam, znaš kako, ja i dalje kažem, ok, s Partizanom, sa onakom ekipom, budžetom, da kaš napravio to što je napravio, ok, korona je na kraju uništila, lope, šta bi bilo, kad bi bilo, ne mora ništa znači. E, hvala ti, Gore. Ali, naravno da ima ozbiljan talenat, karakter, ali i dalje nije vodio neku veliku ekipu u tom smislu, znaš, nema neki fenomenalni rezultat. S Bayernom je to, ono, borba. Neću da ulazim u budžet, igrač i tako dalje, dešava se naravno i ekipe s manjim budžetom. Da zaslužuje priliku bolju, da vodi neki bolji tim, da, sad da će se to desiti sledeće godine, one tamo godine, otko znam, i dalje on mlad za trenera, pa će vreme pokazati. Ali sigurno da ima naravno ozbiljan talenat. Bio je gost jednom kad sam ja radio neke emisije o evropskom prvenstvu u košarci i on je prilično harizmatičan. Baš je harizmatičan čovjek. A ima i balkanske krvi, njemu je baba iz Hrvatske, onda i zna naš, pa zna i naš mentalitet, radio je puno, tako da... Mangup je ozbiljan, yes. Ume da se podvuče pod kožu, yes. I znam, na konferencije njegove su bile spektakularne. Znači, kao Lothar Matthäus nekad u fudbalu. Uglavnom, radimo mi jednom tu emisiju i sad ja ulazim i on kaže, dobro si se doterao, dobro, dopada mi se, je rekao, hvala. A Kajs, gde ti je Kajs? Je rekao, jao, Kajs! I sad ja trčim do šminkernice koja se tu blizu nalazi i on mi dovikuje, u boj cipela, mora u boj cipela! Znaš? A Italijan? Italijan, mangu. Ja traži u boj. Znači, mangu. To. Nije dobro, uvek je to lepo obučen, šal, košuljica, naočare da si isto potrefe. Dobro, pa je dobro, Italijani su tako. Izvini, da li se čuješ s Duškom Ivanovićem? Ne. Ali sreo sam ga od duše kad sam bio nešto blizu Pionira. I sreo sam ga, i u tom trenutku neki klinici čekali se sliku, sad se jednom ispod čak telefon dalo od nekog uzbuđenja i ja stanem i Duško zašli ima, rekao, Duško smem ja se slikam s vama, on umro smeha. I pričali nešto malo. Generalno, tad su imali onaj pozitivan skor kako došao 9-0 već. Mm-hmm. Malo sam pričao, ne čujem se. Ja iskod, sam... Kad ne znam ko se čuje s njim. A dobro, on je takav, on je i prema jeste, sebi takav. Tako to je, na primjer, ja znam za neke druge trenere iz nekih drugih sportova, ali ti treneri koji su teški i zahtevni, oni su i prema sebi teški, jel' tako? Dobro, mislim, to godinama shvatiš. Kad sam bio kod njega... To je bilo posle Panion, tako je, posle Panionova sam, šta je to, to je 2009. Kraj 2009, od septembra do nove godine. Kažem, ja sam bio i dalje klinja, šta sam imao 24 godine. I prvi dan mi se obraćam španskom. I tu, ne mu kažem problemi, ali nemam komunikaciju, ne znam i šta sam, i gde sam, i šta se očekuje me, nemam pojma ništa. I ok, na stranu to što, ajde, javnost je upoznata kako došao u Zvezdi, taj hitlerski odnos prema treninzima, prema osobama, koliko traje sve i ne smiješ se smeješ, ne smiješ ništa na treningu da uradiš. I za sve imaš kaznu, onu kamikazu. Ali, vjerojatno jesu, ali dobro. Nemao ništa protiv njega. Nego to tek posle možda, znaš, kroz karijeru,
sa nekim iskustvom shvatiš, jednostavno on je takav. Opet imao je rezultate. Ja sam očin s Kahla Brown za titulu. Sam ja sa Kahla Brown, ACB ligu. Da, da. I bio je vrhunski igrač. Ja sam ga uhvatio i sećam se i kao igrača, baš je bio vrhunski. Dole, ja mislim da to isto negde vuče svi ti igrači koji su voleli u to vreme da nešto ekstativniju, pričali su da on voleo trči gore uz stepenice posle treninga i onda jednostavno to se prenese vrati na trening. Da on misli da je to, ajde kažem, jedini put da se napreduje, da budeš spremniji od protivnika i tako dalje. Tako da i opet tamo negde razumem to. A sa ovim današnjim rasporedom da imaš previše utakmica, previše putovanja. Mi smo odigrali, znači moj zajednik u Milanu, mi smo odigrali 96 zvaničnih utakmica. Ti nemaš vremena za te treninge, toki video i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Tu je samo negde došlo do nekog preklapanja. Jesi naučio španski? Pa jesam sjelo prilike košarkaški žargon. Bio si primoran, samo pričao s tobom, nego sva sreća u to vreme, znači igra je Stanko Barać Hrvat i Mirza Taletović Bosanac. I znali su španski, oni su bili duže tamo. I onda su mi prevodili. Čak pojma nemam ništa. Ok, neko treći bi mi prevodio na engleski, ali... I onda sam bio primoran našom stalnom španskom i ok, bio sam 3 mjeseca, tako da sav taj košarkaški jesam, jezik pokopio odmah, morao sam. Jesi li tu sazreo, ako tako mogu da kažem, onako, evroligaški nivo ili Cantu, sledeći klub? Gde misliš da si dostigao taj nivo? Pa Cantu. Nešto, Kahla Bala je bilo opet smiješan neki epizod od 3 mjeseca. Gde ja sam imao neku simpatičnu minutažicu, ali ništa, nikakvu pretranu ulogu. Ali Cantu je opet, kad sam došao u Cantu, to je bilo posle Kahara Bolara, sam početak januara, klub nije bio ni u play-off, top 5. Mi smo završili u top 5, pa sledeće godine je Eurocup, pa ono je tamo Euroliga i opet ta čuvena finala sa Sijenom. Tako da, ono, izigli smo se svake godine sve bolje i bolje. Imao sam fenomenalnu statistiku i brojke. Gledam mi kao klub, jer opet kada mi ja kroz karijeru nisam jurio statistiku, kada je Evega Micov 20 poena prosek, ekipa, borba za opstanak. Jer to stvarno se gledam, ti igrači nikad nisu napravili neku karijeru. Ali ako si u tom celom sistemu se pronašao i imaš dobre neke brojke i opet ekipa, naravno, zajedno sa tobom pravi dobre rezultate, jer tu se već otimaju kluba i ozbiljni za tebe. Tako da posle Cantua sam stvarno imao dosta ponuda. I tu je bila ta slatka muka sa Miškom. Da mi kaže, trebao bi ovo, ako neću, to idemo dalje. Miško, stvarno, treba ceniti to što je napravio. Mislim, sad ja to pričam za sebe i pričam na glas i nemam... Znaš, ono, čovek iz naše zemlje da napravi toliko, u čemu god svaka čast, jeste da je košarka nacionalni sport i da tu on ima prednost. On je igrao košarku. Jes, pa igra i dalje. Molim? Pa igra i dalje, ono... Da li smije neko da ga pobedi? Eto je dobro pitanje. Doduše ima problema sa tetivom, zadnje vreme nešto i operisao, pa ne može toliko. Ali igra i to kad igra po 40-50 poena, jeste to naravno mnogo niži nivo, ali opet treba dati bre 40-50 poena. Da. A htio sam još nešto da ti kažem, ali mi je pobegla misao. U svakom slučaju, još priznajem javno da mu dugujem 50 evra, mada je on to i zaboravio, ali ja svoje dugove ne zaboravljam. Kladili smo se bili jednom u starom Pevcu, dok još nisu popločali sve ovde po centru. Za neko prvenstvo on mi je rekao, vidjet ćeš, nešto mi je rekao, uzet ćemo medalju. Ja rekao, da nije bilo opklada, nego ja sam ga pitao, da li misliš da možemo da uzmemo medalju u nekom reprezentativnom takmičenju? Ja rekao, uzimamo 100%. I ja rekao, ako se to desi, 50 evra. Mislim, 50, ja sad Mišku 50 evra. Sutra nam naslaju u novinama. A sad dugujem Mišku. Mora da mu daš. Ja, stvarno, evo, Miško, dugujem, to priznajem. Možeš i meni da daš, pa ću mi ja dam. Neka. Da, eto, da. A još jedna stvar, izvini, sad... opet sam negde gledao, uhvatio sam, ali ne, podsjeti me, pomozi mi, nešto si negde rekao kad si otišao u neku halu, ono, transparenti ovaj, natpis ovaj, reklama ova, negde, nešto si pričao, da sećaš, znaš čemu pričam? Kad sam popisio za Cantu? Da. Da, ja to ne volim. Kad ja završavam sa Kahla Boralom, bukvalno sam raskinuo pred Novu godinu. I ok, ide Nova godina, vraćam se kući, Božić, ono, neka pauza, vamo tamo i mene Miško isto zove kao ok, Cantu i meni na kraj pamet Italija, kao malo googlam, gledam, ono, vidiš,
italijanski tereni prepuni stikera, nalepnica, 1001 mali sponsor, sponzorčić, vam, samo da piše negde, znači katastrofa. Bukvalno najviše linije, one gde reke, gde tri poena od nalepnica, kao uf. Ali bukvalno bila je jedina opcija u tom trenutku, znači pol sezona, gde ću, šta ću, neki Amerikanac je očeo za pauzu za Katlički boć, naravno nije se javio, ono, tipično za njih. I tako se otvorilo mesto za još jednu stranci i onda me zvala Trinkieri. Ali to je to. Znači, teren i katastrofka. I oni, ja sam mrzio one nadmajce preko dresa, to je milion. Milion. Ja tvrdo ko kamen, bukvalno od onih nadmajca možete da se pomeri, znaš. To je bukvalno kao dve ploče napred i nazad. To sam mrzio, i teren. I tek kada to je okej, posle kako smo organizovali u ELPO, u asocijaciju igrača, pa smo uspili se izborimo da izbace te stikere sa terena. Stvarno bili klizavi. Pogotovo oni stariji pre 10 godina su bili još gori. Posle tek vodili računa. Posle mi sa tom ELPO su se izborili za svašta nešto. E, čekaj, ispričaj mi to ne znam, to me zanima. To pa, pa ima već, koliko ima? Možda 4 godine kako ta ELPO krenula, asocijacija igrača. Kako je to nastalo? Na čiju inicijativu? Pa Slovenaca, najviše Nahbara, bivši igrač. I onda je krenulo dosta nas. Hoće, neću, naravno, kao i svaki početak, mnogo težak, tu treba u početku se plaća kotizacija, gde nastaje naravno najveći problem, zašto bi ja platio nešto i tako dalje, rekao, okej, ljudi, nije možda za ovu godinu, možda jeste za 3 godine, za 4 godine, a za sad smo se izborili sa mnogo toga, u smislu moraju plate budu redovno, jel ti? Što opet, znaš, svi misle, okej, mi izrađujemo, znam kolike pare, šta će te pare? Ne, pare su redovno, sad morate isplaćaju, ne smiješ, imaš te, ne znam, kaznene treninge, ili ako igraš uveče u 9, ne sme, kao što smo imali kod Atamana ujutru, ako je ljut, imamo kazni trening u 7 ujutru, ili ovo što su pričali nekad u levu oši i tako dalje. Znači, ne sme da imaš trening sledeći 12 sati tek posle utakmice, opet treba se oporaviš malo. Da se uklone ti stikeri, da u halama budu iste konstrukcije, iste mrešte, da se dešavalo, stvarno negde igraš, ne znam, ovdje je spalding, tamo je, ne znam ja koja marka, druga. Pa naš, opet to vizualno drugačije. Ako neko misli je koš ko koš, nije isto. Tako da svašta nešto tu izmenilo. Vidiš, zanimljivo. Da. Baš mnogo, mnogo sitnica. Sad sam ja nešto iskreno zaboravio. Kako je to, već drugu godinu nisam pri ELPO, ali smo stvarno, naš, i da lopte budu isti i tako dalje. Ma ne, nema čega nema, naš. A gde ti je to posebno upadalo u oči za konstrukcije i za koševe? Da li je... Pa recimo, verujem, italijanska liga, pošto mi je nekako najsvežija, to je od hale do hale, da budu ono tvrdi koševi, kameni, neki bukvalno fiksni, nije zglobni, ili bude nakačen na tribine. Bukvalno onom Brindiziju, bukvalno ti je navijač tu iza koše, možda ga trese, da te pljuje, znaš, a odeš na polaganje i udaraš već u zid, nego oni stavaju na jastu kao strunjaču, kao ma katastrofa. I onda dođu u neku normalnu halu gdje je stvarno ono velika, ne znam, 10-15 hiljada. Katastrofa, stvarno katastrofa. Od konstrukcije, ali to je, ili vidiš čak one stare mrežice dole gde se ono rascvetalo, znaš, ono kanap, one preistorijske. Znam, one kao... Kao perlice, krušice, one, znaš, tako da. Tako da bilo je, bukvalno od do. Znaš, ok, sad kažem, možda neki lajk misle, jeste, koš isti, znaš, obi, mamo, tamo, nije isto. Nije isto da li je zglobni, koliki je ovaj širok obruč, kakva je mrežica, kakva ošte pozadina iza, pošto je tabla providna, jel te? Tako da... Jesu ti neki put odlačili pažnju, ono kad, znaš, da li ima efekat kad ti mašli za kako koš? Kome, meni ne. Tebi ja generalno kako uđem, ne fermam ništa, ni 2%. Mogu da psuju, da vređaju, da ono lasa, gađaju, ništa. Ništa? Ništa. Da li igrao kući na strani, ja, bar individualno, ja sam stvarno kulirao to. Nemam, pa opet možda vezan s to, ne pokazam emocije, ja kuliram, znaš. Stvarno sam kroz celu karijeru se nosio sa tim tako nekako. Pričao si sad malo pre za Božić i to, baš je lepa stvar u Milanu. Ja sad pokušam da izbjegnem Armani Milano, zato što se zove Olimpija Milano sada. To što si rekao negde da je klub toliko organizovan da su pravoslavcima čestitali njihove praznike u danima kada je to trebalo. No i rođendan i sve, i to rođendan se donese ozbiljna torta, svi zaposleni iz kluba ti dođu, pa ti otpevaju pesmice, pa ti mora kažeš neku želju. Mislim, ono, mali govor. Pa kada mi, najorganizovaniji klub, bukvalno 40 ljudi. I to se ide na svaku utakmicu, čarterom 40 ljudi. Od kamermana, Instagram, Twitter, pa onda ide PR njihov glavni.
Pa na, idu 1000 pomoćnika, pa idu tamo neki pomoćnici koji ni ne znaš ti tamo negde, oni to snimaju, po polovreme se ulazi, pa se pokazuje, brzo se konektuje na TV, pa pokazuje na TV u greške, na, bukvalno kao iz Amerike. Mislim, dosta toga je Messina dono, bar što tiče stručnog štaba, što tiče organizacije kluba, oni su funkcionisali besprekorno, kaže i pre njega, naravno. Ne, ne, vrhunski klub, kaže, katolički Božić uvek pravi žurka, pogotovo za roditelje, to je za igrače koji imaju decu, pa onda i za decu neki pokloni, dođe Deda Mraz, tako dalje. Sećam se ja kad sam imao koronu, 31. decembra dobijem koronu u Milanu. I oni pošlju onu njihovu maskotu, da li prvi, drugi, jedan, da ne, maskota, meni s prevata, mi sa maskama, deca izaša kao slikao i to je, evo, poklon za decu, aj ćao, samo svodili računa o svemu. A tu si imao nekih problema za koronu, nešto je bilo, idem, vraćam se, nešto si mi pričao negde. Pa imao sam dobro klasika, ono, dve nedelje karantina, gde sam bio fenomenalno, donili mi biciklu unutra, ja trenirao nenormalno, znači nikad spremni. Doduše, ja sam varao, imao sam sve živo u mirnom delu Milana, nije to kao bilo kod nas gde je policija proverao da si kući to na adresi, ja sam izlazio. Pritom bila neka zima, kap, šali, idemo. I to me održavalo da ne poludim. I trenirao kući bicikla i nenormalan trening. Fenomenalno, prvi trening, napokon dobijem dozvolu trenera po 14 dana, ja letim, bukvalno sve razbio. Kada je došao novi igrač? I kroz jedan dan nosim onaj holter kao da, da svakako da, da proverimo srce. Meni neka mini aritmija oko 3 ujutru na 5 sekundi. Kada si imao srce, kao ne smeš treniraš. Kao je, sad se vratio tek. I uradim magnet srca gde opet, znaš, ideš u onu tubu, nikad u životu nisam radio magnet srca, stvarno strah, rekao. E, do Boga da ti nađu nešto, šta sad? Da. I sva sreća, srce top, ali Italija te je jedina država gde ti neki kardio doktori, hiruzi ti potpisuju i daju ti dozvolu. Bez njih, ma može kogo, može i predsjednik države ti potpiše, bez njihove dozvole ne možeš da dobiješ dozvolu da igraš taj. Eriksonu Interu, njemu nisu dali on. On ne može da igra u Italiji. Tako je. To je bilo meni za košarku. I kao, ali ajde ti, sve je super, ajde još dve nedlje polako da se uvodiš, ne smiješ da imaš puls, ne znam preko, ne znam koliko. A to je bukvalno da šutnem 10 bacanja i kao to je sad kao iskulio, rekao, brate, ja sam pro ništa ne sam da radim. I to je bilo onda mesec dana, pauza. Na kraju sve je okej. Okay. Znam da su neki ugovori veliki propali zbog toga, baš zbog srca. Da, što je Italija, da. Da, oni su baš rigorozni, yes. Što se toga tiče. Mislim, na kraju kraja je super, da, poželjno. I opet garantuju za nečiji život. Da, da, da. E, a kaži mi, izvini, sad ja te pitam, opet milion stvari mi pada na pamet, izvini, ne zamerite, ja sam da pričamo sat vremena, odosmo čovječ. Ja tako kad krenem, ne. Giorgio Armani, Heinz, CSKA Moskva, s kim si igrao, grad, ne znam, Armani, rukovanje, nemam pojma, Galatasaraj, Ataman i sve to, sve me zanima, čovječe, pas, izvini. Slobodno pitanje. Kad klinci, ne, klinci ne idu u školu danas. Nema raspust. Slobodno ima vremena. Ovaj, kaži mi to za Giorgio Armanija i reci mi o, ono što mene, na primjer, i kod Italijana ima mnogo stvari koje ljudi koji su živjeli, koji im se ne dopada tamo, ali ima mnogo stvari i mnogo više koje im se dopadaju. Jedna od tih stvari je nekako, tako mogu da kažem, sa stilom neke stvari radi. I taj Giorgio Armani, kad se pojavi on čovjek u crnoj majici i crnim pantalonama, on je... Jednostavno, opet super. Da. Ali imali ste tu kao preporuku da se rukujete s njima. To sam, mislim, kod Jao Mileta video. Jeste. Pa, pogotovo prve godine, kada opet je kao Kalimero, mi gubimo svi nasmejani, znaš, puna hala, svi tapšu, posle utakmice, ne znam, ideš pošto on sedi na sredini u tereni i mora se rukomo s njim, znaš. I okej, okay, prvi put, drugi put rukom, mi gubimo svi nasmejani, što mene je užasno, ne znaš, ako ljudi hoće neko uđe nešto, ne, da nam kaže, ne da nas kazni, ali znaš, ajde. I ja odlučim, rekao, ma nema šanse, ruko si imao slačionicu. Prvi put, drugi put već dolaze, znaš, mora se rukuš. I ja na kraju vraćam film, kao čovječe bre, budalo, na kraju dana, on ti bre daje pare, on te plađe. Šta ti tu sad kao Kalimero, radiš to i ostali, rukuj se, okej, da li ti to hteo, ne, rukuj se i beži u slačionici. Onda sam se na kraju vratio, znaš, sad ja tu da glumim kao jedini opet, nepravda, nepravda, šta se rukujem sa njim i ne znam, kaznam. Tako da sam nasio. Ali to je bilo nekako neki odnos sa njim. Dolazili su poznati ljudi na utakmice, yes. Armanija i vidim da im je često praktično puna hala, ono što yes. Ja vidim. Pa juč sam baš izašao neke brojke kao
160.000 za koliko, 17 utakmica, skoro 10.000 po utakmici. Pa generalno, da, dođe. Hala prima oko 12.500 i domaće prvenstvo isto bude fino popunjena hala. Opet je to veliko, opet treba napuniti, ali dođe. Pa imaju neku kulturu. Nije to da sad neke lude grupe navijača kako nas ili kao što su možda mi navikli, ali bude uvek, pogotovo opet se vraća na Milan, uvek organizuje nešto u hali i za klince, ponajviše za klince. I ok, ona neka akcija se šutne, se izađe na teren, ali uvek dovedu te neke ili onu decu ometenu razvoju ili nešto, neka pomoć ili neke košarkaške ove male ove klince, neke klinike i tako dalje, tako da uvek se trude oko toga. Tako da pokušavaju da animiraju što više ljudi sa strane. Ali tek si na kraju karijere mogao da odeš prvi put na zimovanje, je li tako bilo nešto? Tako, i novu godinu, naravno, da proslavim. Da. Pa nema, opet, košarka je drugačija, recimo, fudbaleri imaju pauzu. Mi uvek imamo 31. decembra trening i u 90% slučaja 1. januara, zašto 2. januara imaš utakmicu. Ako igraš 3. januara, možda ti trener da 1. januara slobodno, ali opet nije to, izađemo, idemo, žurka, naš, sad pijemo, jedemo, opet vodiš računa. Tako da, prvi put je nova godina i svašta nešto. Da, zanimljiva stvar. E, a kaži mi za Galatasaray i za Atamana. Ti si mu prognozirao da će dobre stvari da uzme. Pa jest, ja sam rekao, samo ti fali Evroligi, ja tu uze dva put za redom. Jo, imao sam kad sam bio to kod Mileta, kad sam izjavio to da nije dolazio na treninge, i zove me neki moji Turci, naravno ja nemam društvene mreže, eto možda i dobra stvar. Šta si uradio, šta si rekao, kada me bombarduju, znaš, pošto Ataman je za njih sad Bog. Ja kao prvo ništa nisam rekao loše, mislim, okej, okay, opet to je istina. I ja zovem njega, rekao, druže, ne znam da li si čito, kaže, Vlado, čito sam, kaže, ne da me briga, nego me zabole, rekao, i on, pošto ima to Češme, to mesto gde on uvek ide, i on kao neki svoj humor, kaže, vratno većina trenera uplatila Češme da ide, znaš, da pratimo i neki program, tako da, ma iskulira odmah, kaže, kak je, boli ga, baš ga briga. Kakav je trener? Pa pazi, ja sam rekao, s obzirom nije bio prisutan na trenzima, ne mogu toliko da kažem, ali on ima taj neki osjećaj, meni se sviđalo njegovo vođenje utakmice. U smislu, zna da osti utakmicu, kao prvo daje igraču slobodu, igraš dosta, naravno ovome dobiš samopouzdanje, ima taj osjećaj što tiče i time-outa, eventualno to nekog sitnog detalja, zna da izvrši pritisak na ovo, nije mu strano da dobije tehničku isključujuću, znači zna da izvrši taj pritisak. Opet za trening, kažem, uglavnom je to vodio pomoćnik, ili kada on dođe, ponekad se on uključi. Ali dobro, opet kažem, to je bila te godine u Galatasaraju, bilo je nama prve godine katastrofa, nije bilo para uopšte. Bilo je puno otkaza, bilo je puno odlazaka, bila je mnogo loša atmosfera. I da li je onda i on to iskoristio u smislu raspada se, ne želim da budem deo toga, želim, opet su njemu davali preveliku slobodu, kako sam ja te godine bukvalno shvatio u Galatasaraju, on je bio bog i batina tamo, bukvalno on bio vrh uprave, jer se uprava sve smenjivala, ali opet svi imaju neko straho poštovanje. Tako da, mislim da i on tim nekim svojim ponašanjem htio zapravo njima da pokaže ko sam, šta sam i ajde se promeni nešto, kao bit ću ja neozbiljan, šta znam, opet su negde rezultati dolazili posle toga. Tako da, ali štiče, kažem, utakmice jedno, štiče treninga, međutim, eto, mi, moju drugu godinu, prve godine smo igli Evroligu, uz sve te probleme, druge godine, Evrokup. On je na početku rekao, uzet ćemo Evrokup. I mi smo osvojili Evrokup. To je bio najveći uspeh u istoriji kluba, tada? Da. I uzeli smo Evrokup. I ti si mu posle tog Evrokupa rekao, tu priču, fali ti još Evroliga. Da. I on uzme dve. Zašto i sa Beštašom uzao tripletu, uzao triplu krunu, uzao tadaš i onaj Euro Challenge, tu, ali uzao Euro Challenge, uzao kup, uzao sa svim klubima i kup i prvenstvo, jedno što ti fali Euroligu. Reci mi jednu stvar koja je možda malo osetljiva. Da li si pričao s njim o tom tragičnom događaju pred utakmicu Galatasaraj Crvena zvezda? Pa jesam, znaš kakav, činjenica, ja tu utakmicu nisam odigrao, jer sam imao ovdje, ja mislim, operaciju u malu. I ono, kako uvek moramo dođemo sat i po ranije, ja sam došao skoro kad i on, sat vremena. I okej, pošto smo svi tu živjeli blizu hale, vidim ja tu puno navijača. Pritom, ono, kako uvek imaš neke prijatelje, neke informacije i po novinama i vidim da je dosta, naravno, naših ljudi
Zvezdinih navijača došao u Istanbul autobusom. Slikali su tamo po gradu, Aja Sofija, vamo tamo. Naravno, svi su bili pod Jesom Aholo, što je normalno za njih. I nisu, pošto mi to rekao i GM, nisu imali karti. Na dan utakmice su tražili karti, gde klub valjda njima odgovara, ne možemo garantovati bezbednost, ne ide to, to tako, to mora procedura, mora se obaviti policija, vamo tamo, bla, bla, bla. Oni su to što izbrekali. I tu je krenula frka. I Ataman koji isto dolazi pred utakmicu, video isto neka guža vamo tamo i nažalost, ja stvarno daleko da branim čoveka, on nema ništa protiv Srba. Evo i sad imaš Vacu Micića koji ti je najbolji igrač u Evropi, imao je mene, imao je Zoran Ercega, imao je Mačvana, imao je i ljude s Balkana, od Hrvata, ne znam ja koga, sve. Stvarno nema ništa protiv nas. I njemu je Miško bio menadžer, ili mu i dalje, mislim, menadžer. Znači, nije ono je mrzim Srbe. Jednostavno mu je vjerojatno bio jezik brže od pameti, to što je rekao nego misli. On nije ni vidio šta se desilo. On je vidio, ok, frka tu, ima puno ljudi, tako dalje sad. Desi se, bude desi tuča, ali ubistvo ne. I onda, jel, to on to izgovori i to bude po svim novinama i od tad su ga stvarno uzeli na zub. A ti rekao nešto posle toga? Pa nije, oni su pokušali iskreno sutradan ili kroz par dana da ispeglaju situaciju, da su meni Zoran Ercega kao natrali, mislim natrali. Ajde, molim te, učinite, slikajte, se spojili zastavu srpsku i tursku, na, pošaljite neku poruku vamo tamo, rekao, mislim, ok, mi ćemo raditi šta god, ali ja znam, ajde, kažem pravu sliku i njegovo mišljenje o nama kao narodu. Kažem, opet nije da ga branim. Nažalost, desilo to što se desilo, njegov život ne može da vratiš sigurno, ali jednostavno to što je izgovorio, naravno da nije primjereno. Ali opet kad nije onda je video, desilo se, sad ću ja još da dodam ulje na vatru, nažalost. Jesi ti nekad imao problem u Istanbulu zbog? Ne. Pa više sam imao problema u, kažu, bratskoj Rusiji, da su mi krali tablice i krili ima, da. Kao bratski narod, hladan narod, neljubazan. Ja sam imao loše iskustvo u Rusiji kao braća pravoslavce, nego u Turskoj da su kao muslimani. Ma kaki, u Istanbulu 3 godine, prelepe 3 godine. Pritom ja sam bio u Turskoj, to je u Istanbulu, kad su bili svi oni teroristički napadi, kad je bio onaj pokušaj puča ono leto. Nije nimalo bilo sve jedno, znaš, opet si limitiran s kretanjem, opet bi da izađeš, nemoj mi budemo u kući, u stanu, ali znaš, uvek je neka frka, da li idemo u gužu, gde idem, otkud ja znam ko će gde da aktivira bombu. Baš je bilo loš. Hteo sam još da te pitam za CSKA i za Heinza. Rekao si da je to jedan od igrača kojeg, među igračima koje najviše ceniš. On je vrhunski igrač bio i... Jest. Pa i dalje nije bio, i dalje igra. Pa njega baš Trinkieri doveo u Prima Veroli, se zvala druga liga iz Rima. Stvarno? Nisam to znao. On ga doveo, on ga, da kažeš, otkrio ta neki undersize centar, visoki igrač. Ma generalno opet, kao, eto, od tada iskustvo igranje u Evropi i po meni jedini Amerikanac koji se ne ponaša i ne razmišlja kao Amerikanac. I dalje on malo drugačije. Ti ga više doživljavaš kao evropski profil igrača, a da si to i rekao. Jest. Da je on... Jel opet on ćuti, radi, nikad se nije žalio, radi onaj prljav posao, opet ono što ne vidiš u statističkim onim kolonama, brojkama. I ovako van terena, totalno, totalno dobar momak. Znači, uvek pokušao nešto se reši mirnim savjetovanje, viđenje situacije i tako dalje. Stvarno, top momak. Htio sam još da te pitam, CSKA je organizovan na nivou Armanija, ako sam dobro shvatio iz tvojih nekih izjava, intervjua, je li tako? U to vreme. Da, u to vreme, nažalost. Yes. Ja moram kažem da za Ruse nisam doživeo taj, ali ti si živeo. Ja sam bio, mi smo bili smo trojke i ja na svetskom prvenstvu, 2018. I neće da, Geno kaže... Dobro, kaže Geno da se fokusiramo na tvoje izjave, ali dobro, ajde. Dobro, jednak kad ga posjetiš i turistički vidiš u poslu nekome, on te voda na neka mesta i tako dalje, budeš 5, 7, 10 dana, zove kaže iz 2 godine. Recimo, ja sam imao par neprijatnih situacija, ne znam, po meni je hladan narod. Neljubazan, hladan narod. A organizacija, čarter? Super, pa da. Svoj avion su imali?
Pa pazi, ni dan danas ne znam ko u pravom svijetu ima svoj avion u posjedu. Da, razumem. Svi oni rentiraju ili ok, dobiju neke popuste, neke beneficije i tako dalje, što tiče sponzora i ovih kompanija. Ni Armani naravno nema svoj. Čak sam naš avion u Milanu smo davali fudbalerima Milana. Tako da i CSKA u tom periodu naravno ima svoj autobus koji je vrhunski, on ima se, ali sve se to je uglavnom do aerodroma. Rusija ne normalno velika, ali opet desi da putuješ do aerodroma 2 sata. I avion, naravno, štiče svega toga, stvarno vrhunski u smislu, ja dolazim iz Kantua, opet neka mala sredina, mali klub je sa velikom istorijom, ali opet mali klub bez nekih značajnih rezultata i pleziš u CSKA, takvu veličinu gde sam ono rekao, plasmana Final Four je nešto normalno. Znači, ako se ne plasiraš, lete glave. Da. Još jedna stvar za CSKA, imao si vrhunsku ekipu tada. I da li se to može smatrati neuspehom da niste uzeli titulu? Da. Jel znam... Ko je bio? Trener. Messina. Messina. A kajem, 3 Final Foura, sva 3 sa Messinom. 2 sa CSKA i 1 sa Milanom. Mm. Sa njim. Pa, tek su uzeli posle par godina, ono u Belinu, ako se dobro sećam. Kako, njih to ne, pošto ja znam reakciju tih ljudi posle Final Foura. Postoji posle VTB liga, uzmeš VTB, oni naravno naprave žurku kao izgovor da mogu da se proslavi, da popiju, ali to samo razmišlja o sledećoj godini i ko će da ide, ko će dođe. Bukvalno da imaju ono, lete glave. Stvarno, to je bukvalno kad ne odeš na Final Four, to je neuspeh. A šta misliš, koji je bio razlog što CSKA u tim godinama nije uzeo? Pa ono, bar kako sam ja video, u tom trenutku mi smo imali puno igrača s velika imena, veliki ugovori, a opet nije to dobro komponovano i opet je bio određeni ego igrača gde smo imali, u tom trenutku smo imali problem gde je par igrača reklo otvoreno, bukvalno ja ne mogu da počinjem sa klupe, ja moram prvo petorka i tako dalje. I onda sećam se Krle, Krstić je bio prvi, ono kao, okej, okay, ja ću sklupe, kao ja, kao on bio nabavi centar, ono, i došli iz NBA-a. Momci, evo ja ću kao sklupe, nego vi tu igrate, ja ću, evo da. Tako da, i onda tu je bio problem, isto. Još jedna stvar koju sam teo da te pitam za život. Ti psa kojeg sada imaš, Labrador, je li tako? Da. Imaš jednog, drugog. Da, imaš drugog, ali kada smo počeli da pričamo na početku, bilo je govor o tome da si brinuo o porodici, između ostalog brinuo si i o psu i nekako imaš veliku ljubav prema životinjama, psima, pogotovo ti ga imaš 13-14 godina, koliko? 13,5. Da. I vodio si ga sa sobom, to jest vodili ste ga sa sobom. I kako to, kako se to desilo? Činjenica, ja se bojao pasa kad sam imali, ne znam, nisam imao da izađem iz kuće. I sve se do 6. godine meni baba da pare da na kraju ulice u prodavnicu, evo ti pare. Idi, jer kako ću brati izađen čovječe, vi koliko pasa na ulici. Slušaj, ti kad izađeš, oni će tebe da pogledaju i nastiće svojim putem. Ti pogledaj njih i ti nastije u prodavnicu. Veruj mi, tako je bilo. Ja sam si išao, ono, zgužao pare, znači, oduzeo sam si i onima, ono, kao iz koju ja vi ga, aj mali, aj pali. Ja isto njih u prodavnici, od tada dao sam vam prešao to, znači prestao se plašim. A kupili smo psa, tamo taj prelaz Caja Laboral Cantu. Pred novu godinu sjeći se u Apatin, seli u kole, išli u Apatin, kupili ga. I ja potpisujem u Cantu i ok, opet tu se menja život kao beba. Ne može više avionom, mislim ok, ja sam oč avionom, se smestim vamo tamo. Posle tadašnja devojka Verenica došla kolima sa njima, to se menja, nije to više avionom, to su kolima. Iako oni mogu leti avionom, do duše sad drugačije, ove moraju dole u avion, isto ono mali psi koji smeju gore sa tobom, i tu se menja cela priča. Ja sam išao kolima i Milanu, i Istanbul. Do duše, ja volim što potrpam više stvari, možda sve da stane i lagano vozim. Ali svuda je išao da imam. Tako je on naš, to opet kažem sreću neće. Ja kad sam imao ponude, stvarno gledaš naravno da se ti uklopiš, kakav je grad, pa onda direktne konekcije, pa onda, ok, tad su mi deca bila mala, vrtić je toliko nebitan, nije ono kao od škola. Pa gledam sve, pa gledam vreme, pa gledam klima, pa gledam i gledam naravno za psa. Sve malo se potreši. Opet sam imao sreću neće da se stvarno igra u dobrim gradima, metropolama i sve nekako cijela ta priča se zaokružila.
kad je Nemanja Nedović došao, imali ste priliku da, da se družite i sa psima i on isto obožava. Jeste, imao je dva, nažalost, uginuo mu je taj stari. Umeđu vremena sam ja kupio još jednu ženku, sad ima 4,5 godine i život ne zamisli jednostavno da ne izađem, da ne šetam sa psima. Ti imaš i hotel i to je zapravo iz te ljubavi prema psima, zapravo od straha je došlo do toga da imaš hotel za pse. Nevjerovatno. Pa i sad kad mi žena vidi kako hvatam druge pse i guram sve u ono ruku tu, čovječe, ne shvatljivo kakav se bio pre, da sam se opustio. Pa jeste, to sam napravio najviše iz ljubavi prema mom psu i po meri mog psa. Jela, i meni je naravno bio problem kad god u inostranstvu, pogotovo ako sam sama, imam utimicu, mora putovanje, mora ga neko pričuva. Opet, činjenica, ako imaš malog psa, može i oće komšija, kogod da ti pričuva, mnogo manje ovoga obaveza. Ako veliki pas, ta veliki pas mora i da se prošta, mora da se istroši, da ne bi pravio gluposti unutra. Ako je kiša, ako je sneg, neće bilo ko da izađe napolje. I onda stvarno treba koristiš usluge hotela. Ja sam vidio možda 2-3, malo sam googlo vamo tamo, ali ovo u Beogradu sam napravio, to je spore Beograda, i dalje tvrdim da nema i ne postoji, bar u nekom bližem okruženju kod nas. I samo sam napravio po meri mog psa da stvarno ništa ne fali, da ne kažem, vidi ovde je ružno, ovde fali ovo, ovde fali ono, stvarno ima svakakih, ono su svi katastrofa, pogotovo mi koji imamo pse, smo razmaženi u smislu, danas ima ljudi, psi spavaju sa njima, jedu iz istog tanjira, što i meni i dalje ne shvatio, ja sam protiv toga naravno, ali kao i deco, razmaziš deco, razmaziš i psa. Tako da mi smo imali nenormalne zahteve i u hotelu od strane vlasnika. A kako se zove tvoj hotel? Pet Seasons, sa brojem pet. Pošto petica je moj broj dresa kroz celu karijeru, na engleskom je pet ljubimac, pa su se malo igrali, tako da pet Seasons. I sad kad bi neko zvao pet Seasons, da li ima mesto u hotelu? Sad trenutno ima, ali je leti nenormalna guža, moj kapacitet je 33 i uvek je puno. Leto je za mene od nekog aprila, maja pa do 1. septembra. I ti se ni ne reklamiraš, već je to postalo od usta do usta preporuka. Pa to je najbolja reklama. Da. U početku sad, naravno jesmo, sad nema potrebe. I ja radim tamo, ja obožavam da radim da, tamo. Da, znam da si tamo vrlo često. Da. I sad kad je bio pao sneg, išao si ti da čistiš. Tako je, pa moram biti, pa neće niko drugi naravno. Moram da čistim sve, ali ja stalno tamo nešto dodajem, izmišljam, renoviram, farbam, kopam, nosim, raznosim, stalno nešto. I uvek je nešto novo, neki problem će. Opet kad nije to, ja kad sam otvarao i kad smo čak imali te neki intervju sa zaposlenima, rekao, ok, nije ovo hotel za ljude, da ok, treba mi recepcija, treba mi kuhinja, treba mi soba i onda znam, recepcionar, čistačica, kuvarica i tako dalje. Ovo ljudi hotel za pse sa živim bićima koji ne znam priča, ne znam šta, ja znam kako možda želim da izgleda i da funkcioniše, ali da sve to ne krene, ja ne znam, i onda umeđu vremenu bili su neki problemi, pa dodaj ovo, pa dodaj ono, znaš, svašta nešto se dešalo umeđu vremenu, tako da... Hoćeš se širiti? Ne, to pita dosta ljudi, ali ne, ali nema potrebe. Klasika, uvek je problem naći, naravno, osoblje i radnike, pogotovo što je to van Beograda. Ima puno prednosti, ima mana u smislu kad je sneg mora da radiš, kad je kiša mora da radiš, mora pustiti pse napolje. Znaš, onda se desi pušiš 15 pasa, oni su mokri, prlji, blatni, pa ih očisti, pa vam, pa tamo, pa znaš. Svi bi da se igraju sa psima, niko neće da počisti za njima, niko neće boks da usisi i tako dalje. Tako da, to je problem, ali nema potrebe, ovako ima veliki kapacitet. Dovoljno je, zadovoljni smo, nema potrebe. Da li stižeš da gledaš košarku? Slabo. Ne gledam, nije da stižem, nego ne želim. Mislim da sam se zasitio. Ja kažem, ranije je bilo tipa, recimo, Evroligu prenosi sport klub. Bilo je sport klub 1 i 2. Pa je bilo, ne znam, 10 utakmica pokazuju 2 i 3. Pa ako su u drugačijem terminu, ti time out, pa menja poluvreme. Sad ima sport klub do 10, 12, ima golf, ima ova, ima ona, ima sve utakmice. Pa onda prenose, sećam se kad sam nešto gledao i kinesku i filipinsku ligu, ma nema ljudi dosta više, kada god menjaš uvek neka košaka. I onda se možda i malo zasitio, pritom ne drži mi pažnju više, ne sećam se stvarno kada zadnji put seo, ali i dok sam igrao, da sednem kažem, ok, sad ću gledam od početka do kraja sa full pažnjom. Tako da ne gledam, baš sam se zasitio. Pratim rezultate, bacim pogled ponekad na statistiku, ali da baš gledam ne. Šta misliš, šta Partizan može da uradi još? Pa super su, iskreno. Mislim, pričam o Partizanu zbog
Evrolige. Ne, ne, mislim da su super situacije u smislu da svi se nešto pronalaze, ili je toplo hladno, oni su uhvatili nenormalan kontinuitet, dobrih igara, imaju neku ludu energiju. Mislim da trenutno nije to toliko kao talenat i tako dalje, koliko ta energija koju trenutno krasi njihova igra. Koliko za energiju znače navijači? Pa mnogo. Doduše, opet ne mora ništa znači. Pokazali si on kad su izgubili Eurocup lagano prošle godine ovako pred punom arenom, osmini finala, beše tako isto. Tako da ne mora znači mnogo, naravno, pogotovo sad kad imaju dobar rezultat i da napravi istorijski možda uspeh, posle toliko godina, ali opet nije to presudan faktor. Ali mislim da trenutno ono što ih odvaja drugih je ta neka energija. Gde teže igrati, u areni ili u Pioniru? Pa Pionir. No što su navijači i tribine mnogo bliže terenu. Ali na tebe nije uticao? Pa nije, kao navikao sam, svi vređaju i ovi i oni kad si igrao, pa Daško, pa morali to. Sad se u budućnosti prošle godine dam onu trojku za 1 sekund za pobedu u play-offu Jadranske, izađe sutradan, jedni psuju, vređaju, brate, jesi mora, a drugi mi šalju piće, brate, naš, čestitam. Ja rekao, ljudi, vas da ne možda zadovoljiš, rekao, na, uvek ima nezdani, tako da. Svoju vređuju jedni i drugi, ili te, ne znam, tapšu i tako dalje. To je opet normalno, ja kažem, ja se isključim stvarno. Lara i Nikola, kako reaguju, kako se snašli u školi, to jest... Pa super. Kada s obzirom sam se izborio za Beograd, damo šansu, super. Oni, po meni, stvarno, mislim da je velika prednost, jel te kroz života da nauči više jezika, priču engleski fenomenalno. Nikola priča bolje italijanski nego Lara, ali priča srpski isto super. Ponekad nešto frlju, neki padež, nešto, ali mislim da je to najvažnije. Zbog toga mi isto stvarno drago se vratili da ga usavrše. Ne volim iskreno porodice, pogotovo neke naše koji žive u inostranstvu, a deca ne pričaju, po meni to je veliki minus kao strane roditelja. Ali samo su prezadni. I mi, naravno, opet imaš tu neku pomoć, babe, dede, sestre, tetke, kogod. Ako nešto zatreba, opet smo svoji na svome, treba dati šansu, tako da kajemo, opet živao sam, ajde, uključujući Crnogoru, 17 godina preko. Tako da, ja se stvarno želeo Beograda, ja obožavam Beograd. Da li baka i dalje drži intervju iz Tempa, iz... Ja, ta baka je umrla pre 4-5 godina. Tako da taj isečak iz Tempa je završio ko zna gde. Dobro, da nisi sanjao NBA, to sam teo da... Tako je. Držala odmah, on je stari šporec sa ringlama i tu je bio na pločicama zalepljen taj iz Tempa. Stvarno je tako, oni su pitali NBA, rekao, ljudi, kakav NBA, kakav Amerika. Kao, ne, mali, ti nisi dobro razumio pitanje, Amerika, NBA, rekao, ja sam vas razumio dobro, rekao, ali kakav je Amerika, Evropa. Tako da, eto, to, čak i mene majka u jednom periodu, ono, 400 godina srednji, kao, evo, sine, imamo, skupili smo parak, hoći koleđ tamo, košaka, da probaš mu, kakav je Amerika, žena Bože, daleko. Kao ona reklama Stojković i Ćale, sine, morali ta Amerika. Tako da, daleko mi je to. Evo i dan danas kad spominješ decu, imaju mogućnost, studirajte gde god hoćete, podržavam sve, samo nemoj to Ameriku, daleko to. Nije to ono, treba nešto, dođe, hoće da svi sat i po sednuš avion, 2 sata, to organizacija, i viza ti treba i tako da je kak. Sve može, samo ne Amerika. Ako se ja pitan, ne. Dobro, i još samo 2-3 pitanja, evo završamo, momci. Završamo. Samo završamo. Najbolji igrač s kojim si igrao i... Najbolji trener s kojim si radio? To je klasika pitanja. Klasika? Skoro sam imao u Italiji to i pitao me, najbolja petorka i ja, ono, kao ne znam šta ću, kažem 4 imena. I oni objave to negde i meni šalju ovi kao... Ovde je 4 igrača, kao, za nije najbolja petorka. Rekao, nisam ja zezno, nisam ni znao 5. igrača. Joj, najbolji, ali znaš kako, činjenica se ima, pošto sam... Igrao i staru Euroligu, stari format, ja sam zahvatio, ok, Spanulis igrao duže, ja sam zahvatio Dimantidisa, recimo. Zahvatio sam toliko ti nekih starih igrača, zahvatio sam imao novu generaciju. Onda toliko malo nezahvalno igrao sam s onim. Dobro, onda, ajde, ne moramo to. Isto tako i za trenera, kada imaš dobro, te imaš loše. Ako si igrao,
kod nekoga ti, no, ti ćeš da ga hvališ, imao dobar rezultat. Sve da je najbolji trener, lupam eto Ataman, najbolji trener turski, osvojio back to back, možda neko ko ne igrao kod njega, on će ga pljuje, zna, sve najgore njemu li igra. A to tako bar shvatam i gledam. Znaš. Baš malo... juče si se vidio s jednim prijateljem, nećemo pominjemo ko je, koji je rekao da je najgori trener. A vrhunski igrač. Eto. E, dobro, a reci mi samo malo, još samo jednu stvar, interesuje me fudbal u Turskoj, u Italiji, jer si bio naslonjen nekako na Galatasaraj. Sa Galatasarajem ovde Armani sa Milanom. Ali nije, Armani nema nike veze sa Milanom. Da, sa ali imaju nekako dobijaju dobro, karte. Dobro, ima, jasno. I to, reci mi malo o tom fenomenu i o tome što si počeo da gledaš fudbal te kad si otišao, mada je logično, kad si otišao u inostranstvo. Tako je. U Srbiji nisam, u životu nisam bio na fudbalskoj utakmici. U životu. A Galatasaraj jeste, znaš kako funkcioniš u Turskoj, stvarno tako podijeljena država koja ima 60 miliona stanovnika, 20 miliona je Galatasaraj navijači, 20 Bešiktaš, 20 Fenerbahče. Kogod igra Ligu šampiona, to je dobro za celokupnu sekciju, ali bit će para. Tu su nenormalni oni ugovori, sponzorstva, premije od strane FIFA, UEFA, koga li već. I onda ima parče kolača i za tebe, i za odbojku, i za vaterpolo, i rukomet i tako dalje. I onda generalno te godine kad smo mi bili, to jest ti godine kad smo mi bili u Galatasaraju, bilo je, oni su igrali Ligu šampiona. I onda sam par puta išli da gledamo, onda kad smo uzeli Evrokup, imali smo na stadionu i doček sa peharom, pred navijačima, pa slikanje i tako dalje. Tako da, da, lepo iskustvo, ali opet oni stvarno ludi navijači na pozitivno, onako, stvarno imaju neku nenormalnu energiju i očigledno su spremni na sve, kao što, nažalost, smo pričali. Ovaj, i sećam se tih, naravno, rivalstva tog sa, pošto Beštaš već godinama ima loše rezultate, ali sa Fenerom, bukvalno bilo nezamislivo da mi dobijemo Fener tamo kod njih u azijskom delu, kao što je bilo nezamislivo da dobiju nas ovaj, u našoj hali i dok je bio Željko. A Milano, pogledao sam Kulturiško. Vere mi, pošto sam ja živeo kod San Sira, to je Kulturiška. To je sve ulice, onaj kombi, kamioni, pivo, kobasice, hamburgeri, dođe se, ali bukvalno se dođe jedno 6-7 sati ranije, oni sednu, piju, uživaju i to bude ovde grupa Milaneza, ovde Interista. To tuča, to ubadanje, to kako naš, Kulturiška, odeš na stadion, ja sedim, ja se verujem i krstio levim i desom, ko ljudi, kako bre, ovo, kod nas ne može ovako vidi ovde, znači, ne znam, šans ili go, ustane troje, četiro, je, je, ovi sedeni, ne, nije to ono, e, sedi ti, znaš, i to, kak. Onda ovamo šans, ovi ustane, ovi sedeni, Kulturiška. I veruj mi, bukvalno da poželiš i da povedeš dete i da vidi, da nauči nešto, da vidi kako je nešto normalno. Tako da ja sam bio oduševio. Onda sam stvarno često išao, pošto sam imao i puno prijatelja iz Intera, i imao sam par njih iz Milana, onda sam uvek nabavljao dobre karte i onda stvarno išao gledao, ali stvarno ideš sa uživancijom. Pogotovo još dobro ne ramišljam u parkingu, pa sam živeo tu. Sam da, da, peškić je... možeš da dođeš. Tako ti si živeo tamo, Dejan Stanković je živeo blizu tu. Jeste, s druge strane stadion i ja s ove vamo. Ali bukvalno vidiš stadion, čuješ sve, znači koga god utakmice ili koncert, kad je čuješ. Znači bukvalno navijače, pesme, sve čuješ. Ko je najpopularniji Srbin u Italiji? Pa pazi, izlazio sam i sa Dekijem, to je nešto nenormalno. Deki Stanković? Da. Nešto nenormalno. Bukvalno ne, nemoj, ja rekao čoveče, taj način života ne bi nikad izgledao, u smislu ne nemoš slobodu se kređe. Rekao, tek onda nemoj zamisliti lupa Messi, Ronaldo, to obezbeđenje ili zakupni ceo restoran da izjedem kao porodicu na ručak. Kak je taj život? Znači, gdje god smo išli, svi slika, svi smariju, svi bio, sedmo na piće, svi valja telefone kod čoveče, znaš. Tako da smo dosta viseli zajedno kod mene, ja sam imao neku veliku terasu i onda smo viseli uglavnom i kod mene na terase. Baš tog razloga što mi je prijatnije sedim tu nego svi živi da smaraju sa strane. Ali stvarno uživo je nenormalno, znači kao bivši igrač uživo nenormalno ovaj, pažnju i poštovanje od svih. Stvarno od svih. Jelno sam sa njim. Tu je bio i Vidić, duše Vidić imao kratku epizod zbog operacije leđa u ovome. Nije bio toliko, da kažem, poznat u Italiji. Ali ovaj, po meni, ne znam, Deki, stvarno broj jedan. Hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala tebi. Znam da nije, da ima sada i mnogo medija i svi traže intervju. Hvala ti stvarno na vremenu koje si izdvojio i na želji nema, da čemu, razgovaraš. Drago mi je. Ovaj, i eto, nekako smo se
na kraju krajeva izbližili u prethodnim mesecima, išli smo 2-3 puta na kafu, pa sam malo zlopotrebio toliko jednu kafu. E, Vlado, mogu bi da dođeš ovo, pa ti kao ono, pa dobro, ajde. Mogu, nije, ja sam uvek stvarno otvoren za sve vrste. Neka mene čak žena zezda, čovječ ti više priča sa novinarima nego sa mnom, znaš, kaže, ne brini, sve će onako, ti treba neke informacije, reci novinar da ga okrene, da ga pita, to je to, da. Neka stvarno, pa ne, ja se uvek odazivu ako mogu, što da ne, na kraju da učinim, da ispričam neku svoju stranu priču, opet neke anegdote, nešto što nije ono tipično vezano za sport, samo što svi čitaju na intervjuima, tako da, meni je svakako drago. Hvala, Vlado, želim ti mnogo sreće u budućnosti sa svim idejama koje imaš. Hvala. Hvala Merkur X Tipu, bit ćemo zajedno i narednih godinu dana. Hvala Gigatronu, hvala Vernjanu na kafi i eto do neke sledeće prilike. Krenuli smo, to je zapravo nastavili sa tim nekim zanimljivostima. Ako vas bude interesovalo koje nisu iz podcasta, samo već su i neki fenomeni, zanimljivosti i tako dalje. Tako da eto, ako želite pogledajte, znači nam. Do sledeće prilike, pozdrav, čao, čao.